žurki i kafana, laserima svjetlo preko velikog mora. Naučnici daj kažite u čemu je to fora. Nikad na loptu voda se skupila nije, nijedna od tih teorija vodu baš ne pije. Rješenje mi tražimo, a ono nam se krije, i kiša nam se smije, to Bog suze lije. Drugarice, drugovi, dame, gospodo, mladi i stari, svih zemalja, boja i svakoga soja, zdravo. Dobrodošli u 145. traženje krivine. Evo da vam pokažem samo ovaj logo. Kao što rekoh više puta, Vividi Veskova, ovaj tvorina, ovaj backdrop, ovaj logo. Dobrodošli. Srdačni pozdrav iz Los Angelesa, kod mene temperatura porasla, nije više tako hladno, evo kratkih rukava. I sa nama večeras, evo, Moke, Vesko, Joci, nadam se da će još doći ljudi da nam se pridruže. Rekao je već Jovan da je pravio neke eksperimente, imao je nesretni slučaj, pa verovatno će nam nešto posle kazati, ali nemamo za sada, nećemo danas imati od Jovana neke videe, ali sprema za sledeću nedelju. Evo ga i Sandro. Ajde, ništa, pozdravimo drugare. Ko će prvi da uzme mikrofon? Aj, Sandro, ti si prvi, sad poslednji uskočio. Ćao. E, čao, čao svima. Jesi, čujemo? Da, da, odlično. Super, nego ja sam malo zakasnio, pošto sam našao tvoj mail, ovaj, prethodni od krivine 144, i ovaj, odem na link, ulogujem se, kad vidim nema nikog, rekao, šta je sad, zašto neks kasni?
I onda provalim da sam ušao na pogrešan link, tako da sam sad našao onaj pravi. Ništa, pozdravljam sve, sve u panelu, koliko vidim, Max, pozdrav, Moke, Joci, Vesko i naravno pozdrav svima u četu. Eto, toliko od mene za sada. Ćao, ko će sledeći? Moke. Evo ga Vesko. Ćao Vesko, mislio sam da si zauzet. Pozdrav svima, nadam se da ste svi dobro, da ste srećni, zadovoljni. Imat ćemo i pitanja, da, to ćemo kasnije. Ništa ljudi, idemo, tu smo. Ma dobro veče i od mene širom naše flatne planete, ravnete. družimo se ponovo, redovno subotom 21, kao i uvijek, obrađujemo interesantne teme, uvijek nešto imamo novo, tako da udobno se smjestite u vaše fotelje i uživajte. Tako je, Moke, samo da ti kažem, pošto sad imam odnos, veoma si glasan, možeš slobodno ono 50 decibela tiše. Samo da znaš, ali odlično se čuješ. Joci, čao! Čao. Nešto pa pusti, može. Neka se čuje, barem da ga neka čujemo. Svima u panelu. Dobro večer svima koji su došli i koji će gledati poslije ili sutra ili bilo kada. Nadamo se da ćemo tražiti krivinu, ali ipak znamo da nema kugle, tako da uzalud je, ali mi ne odustajemo, tražimo još dalje. Da, pravimo se ludi. Dobro, super. Predlažem da pozdravimo chat onda. Nego što moramo. Moke, evo ga prvi, kaže, jao, što sam ja poranio. Jeste. Amir je tu, jeste Amir, prepravio sam još, ima već dve nedelje, mislim, evo tražimo krivinu tu, evo već godinama, umjesto evo već godinu dana, da, pozdrav Amire Majo, Barbarusa je tu, pozdrav, Tonki, čao, Simba je tu, čao Simba, da vidimo još, Romoda Ištvan je tu, pozdrav Romoda, Das Kolektiv, čao, Sandro nam je tu, naravno, Kondor SFRJ, Sloboda narodu, Laza Živković je tu, Marko Simeunović, pozdrav, Ravnozemljaš, pozdrav, poseban pozdrav za Ravnozemljaša, imamo za muzičku pauzu, spremili smo tvoju onu pesmu, sad ima kolega jedan rekao da već ima muzičku pauzu, pa vidjet ćemo sad koju ćemo da pustimo, ali imamo nameru, to nam je namera danas za muzičku pauzu, hvala za doprinos, svakako. Ravno, ovaj je Ravno Zemljaš, evo pozdravljam i idite prijaviti se kod njega na kanal, znate ono, Miša na njega, pa tri tačkice, idi na kanal ili go to channel, ne znam kako je na našem jeziku. Pozdrav svakako, Emil Marjanović, pozdrav i tebi od ekipe, dobrodošao, Joci nam je tu, Mocilo, Mesa Same, vozrica i tebi, Jovan Bošković, baš tužne vesti, ajde možda nam ispričaš posle uđeš, uz tebe smo, ako možemo kako da pomognemo. Domagoj Stamać, dobroveče, pozdrav, Ivica je tu, čao Ivice, evo futbolska lopta, Cloud, pozdrav i tebi, Finger Mistake, napokon smo se upoznali u after partiju prošlog tjedna, fantastično, odlična prinova, dobrodošao, za malo da ti kažem i dobrodošao da ti kažem ime, Finger Mistake, dobrodošao, pozdrav, Che Guevara je tu, pozdrav i tebi, o, Bobinjo je tu, pozdrav Bobe, imaš link ako budeš, te uđi. Neko budeš mogo. Ivan Lalić, pozdrav, dobrodošao. Alenovski je tu, kaže Alenovski. Kis svim ravnozemljankama, a dečkima pogajba pive. Može, a to sam ja pogrešno, viš kako nisam skroman, ja sam pročitao pogajba pive, a ne gajba. Gajba pive za dečke, ali ja sam pročitao pogajba pive, alkos. A, pa jeste, evo, svakom, bravo, eto, viš kako ja znam Alenovski. Ermo Ermić, pozdrav i tebi, dobrodošao. Adi Bičakčić, vidim, promijenio si avatar. Super, Sokolovo oko,
Dobro večer i tebi, Vinko Petričić, pozdrav. I Vesko nam je tu. Ojo, skoči. Darinko Simić je tu, veliki pozdrav. Dobro došao. Aha. Dobro, samo objašnjava Darinko da je to stari Darinko. Aleksandar Nedeljković. Jo, pozdrav. Ej, Tonkija smo pozdravili. Pogled u daljinu, dobro večer. Dobro došao, čekaj Sandra da uključim. Miroslav Tasi, pozdrav. Miroslav Mirković, pozdrav. Josip Duvnjak nam je tu, zdravo. Mujo Serdarević, čao Mujo. Mario Karta, evo pridružujem nam se u posljednjem trenutku. Sad, dok čim posljednjem trenutku mog čitanja, još drugara. A ovdje mi piše ima nas već 56. Jesam ja to otegao ili smo se na vrijeme svi pojavili? Toni Špacal, Tonči, pozdrav. Anđelija, dobrodošla. Evo, sad se svi javljaju. Slobodno, ajde, pišite odmah. Da vas pozdravim. Aha, Lija Lisice u pitanju. Dobro, dobro. Ok, ništa, dobrodošli svi. Šta mislite, hoćemo na prelistavanje? Evo, Jovan kaže, ne može u panel. Ima obaveze. Dobro, nema veze. Požar je neki. Kaži, Sandro. Ništa, rekao, ajmo na prelistavanje kao svake subote, idemo redom, pa polako, dokle stignemo. Može, hoćemo prvo, pa onda drugo. To se mene tiče, može. Može, hvala za... Može slobodno i da ubrzaš malo, pošto da ne bude dugačko, ono kako ti radiš na 1.5, kako već. 1.25, ajde. Može, kako god, da. Ja ćemo vidjeti u sred možda da ga ubrzamo. Ništa, hvala Zvezdi Sever za prelistavanje i idemo onda u prelistavanje. Izvolite. Može to i bez vređanja, kaže Zvezda. Zdravo, veliki pozdrav. Gledate prvi deo prelistavanja štampe za ovu nedelju. I samo ću se malo osvrnuti na ovaj tekst, kao i video koji sledi posle njega, nego ću se baviti sasvim drugim temom. NASA je napravila video snimak druge strane mjeseca i sada stvarno neću da ulazim u to koliko je ovo sve jadno, bedno i smešno, nego ću se baviti jednom anketom koja je rađena na jednom ufološkom balkanskom YouTube kanalu. I na pitanje tog YouTubera, da li vjerujete da su ljudi bili na mjesecu, za mene odgovor je bio zaprepašćujući. Zamislite, oko 20% ljudi još dan danas tvrdi da su ljudi bili gore. A taj ufolog, verovatno revoltiran njegovim neuspehom, a ja moram da vam pomenem da je taj sajt koji prati ljudi koji veruju u vanzemaljce, zato i jeste pretpostavljam toliko veliki procenat ljudi koji veruju da su ljudi bili na mjesecu. Toliko je za kratko vrijeme koliko sam gledao njegov gnusni video, toliko je vređao, psovao da to nije normalno. Jedan od njegovih najjačih, a po meni uvredljivih dokaza jeste to da ljudi koji se bave nekom sasvim prosječnom profesijom, na primjer kao onda instalater, odakle njemu pravo da komentariše rad nas? Pa verovatno zato što imaju oči i vide da nešto nije u redu. Evo, na primjer, ja nisam ginekolog, ali volim da pogledam. I ovaj videoklip sam napravio isključivo zbog onih 20% ljudi koji još uvijek veruju da su ljudi bili u mjesecu. I želio bih da ih postavim samo jedno pitanje. Zašto astronauti koji su navodno bili na mjesecu su se s kakutanjem kretali po mjesecu? Kada su bili zakačeni za neku žicu, a ta žica za neke balone? Prosječan čovjek bez one dodatne opreme je težak na mjesecu oko 15-16 kg. Setite se vas, kad ste vi isto toliko imali kila, da li ste vi skakutali isto tako? I evo, završen je još jedan moj videoklip, bez ijene psovke, može se i to, želim vam sve najbolje, prije. I sad će sljedeći, samo da ga uključim. Da, može to bez vređanja. Evo,
kako Zvezda odradi fino video i nikoga nije uvredio. No. Ovaj se zove plus 6, pa da pogledam. Brzina. Izvolite. Zdravo, veliki pozdrav. Ovo nedeljni pregled štampe započinjem sa ovom vešću. Više puta u mom životu sam doživeo zemljotres i uvijek sam se pitao zašto tokom zemljotresa ja levitiram. Naučnici zabeležili najjaču eksploziju u svemiru nakon velikog praska. Šta zabeležili ste? Veliki prasak? Svaka čast naučnici. Otkriven je mini mesec koji već 3 godine orbitira oko Zemlje. Ja postavljam samo jedno prosto pitanje. Pa kako ste ga kraj tolikih satelita tek sad otkrili? U mom prošlom videoklipu bavio sam se ljudima koji su navodno bili na mesecu i ne znam sad kad pročitam ovu vest da li da se smejem ili da plačem. Ako kojim slučajem želite nešto da saznate više o svemirskim sahranama ili o gravitaciji ili o svemirskim putovanjima, ja vam ovu seriju toplo preporučujem. I ne trese se samo Zemlja, nego i Mars. Samo imam jedno pitanje, da li Marsovci gore isto levitiraju kao i ja kad se desi zemljotres? Kad god vidim ovakav prikaz, meni se prijede nešto slatko, pogotovo čokoladne bombice, ali odakle ovi naučnici znaju da je Mars baš ovak? I posle ovakvog prikaza Marsa dođe ova vest gde se tvrdi da dokazi o životu na Marsu se kriju ispod površine tla. Odakle pravo naučnicima da tvrde ovako nešto? Pa evo čak ovi roveri koji se nalaze u studiju u Pasadeni još uvijek nisu pronašli život. A kopaju već koliko dugo. Japan za 4 godine kreće u misiju, ide na Mars i na Marsove satelite da bi uzeli uzorke koje bi vratili na Zemlju. A nekad je Japan bio jako ozbiljno. I pazite sad na ovu vest. NASA traži našu pomoć da bi pomogli pri dizajnu rovera za Veneru. Poznam jednog čoveka koji pravi kazane i šumadije i rado ću ga preporučiti NASA. Marsov rover 2020, koga ja iz milošte zovem Odmana, nije napustio Zemlju, a već se pokvario. Ali ste ga napravili svaka čast. Ostali samo dugmići. Naučnici otkrili kiseonik po prvi put izvan Mlečnog puta. I ovog puta neću da pitam na koji način su to naučnici otkrili, ali ova informacija mi puno znači u životu. Zemlja se formirala mnogo brže nego što su ranije naučnici mislili. A šta su mislili? Pa u Bibliji piše da se stvorila za jedan dan. Šta je tu novo? Naučnici iz okoline Bostona su otkrili način kako da odbiju meteore i asteroide od Zemlje. Čini mi se da Zemlja ima samu odbranu od toga, a oni su pre 5-6 godina već objavili vest da Zemlja ima oko sebe jak i neprobojan štit. Najavljivo je kule i gradove gore na Marsu, a evo završio je sa jednim najobičnijim selom. Možda je Elon odustao od leta na Mars, ali evo neko ko je toliko upuran da je najzad rešio da pošalje prve turiste u svemir. I velika je pomama za taj let. O kakvoj se sad prevari radi, vidjet ćemo uskoro, ali moraju da se paze ako koji slučaj modu gore ovih opasnih svemirskih virusa. I to tvrdi profesor, direktor iz Instituta za pravne posljedice novih tehnologija. A po kom osnovu on to tvrdi? Jer se čovjek bavi, kao što vidite i sami, najobičnijim prepustnikom. Nema dokaza za tako nešto. I sad po meni dolazi jedan blok šizofrenih vesti, ako ove do sad nisu bile, jer u ovoj nekoj studiji se tvrdi da će biti ogromnog zagrevanja stratosfere. Znači ovdje piše da je stratosfera sve toplije i toplije. Ali isti dan sam u sasvim drugim novinama pročitao ovu informaciju. Da su merenja stratosfere ukazala na to da je gore užasno hladno. I da zbog toga ne znaju da li će ostati ovakva godišnja doba kakve i sada poznaju. I koje vesti sad verovati? Ostajemo i dalje u atmosferi Zemlje, gde se ovdje tvrdi da će zemljena atmosfera biti globalni senzor. Kad pročitam ovako nešto, ja sam stvarno uplašen. Samo da nam kupolu ne oštetim. Za ovaj plan zaštitu okeana ja imam svoje mišljenje.
Kao prvo, ja patim od morske bolesti, a kao drugo, ne podnosim miris ribe. Za početak, prestanite da plovite morima i prestanite da lovite ribu i da ih jedete, jer i ovako nisu jestive. I sada jedna zanimljivost što se tiče koronavirusa. Američki pisac još u prošlom veku je predvideo da će ovaj virus doći iz Wuhana. A da je ovaj virus dobar za našu dragu zemlju, govori nam i ova vest. I ne bi me začudilo da ljudi koji se zalažu za zlatu milijardu uskoro ne uzvikuju ovu parolu. Zaštitimo planetu zemlju, raširimo koronavirus. Sport. Ravna zemlja je izvukla bod na gostovanju. I ja uopšte nisam zadovoljan, mogli smo da ih dobijemo, ali to nema na stvari, ostajemo na trećem mestu i najavljujem utakmicu koja će se odigrati 1. marta i nadam se pobedi. Meteor probio zvučni zid nad Zagrebom. I sad ćete vidjeti video snimak koji meni je jako čudan i meni ovo ne deluje na meteor, nego na neku raketu zemlje-vazduh. I na zahtev meni, dragih ljudi, donosim u ovo predstavanje i vremensku prognozu. Led na plus 6 plus pada sneg. Naravno, ja nikad ne sumnjam ove satelitske podatke, ali ipak sam pogledao kroz prozor, jer nešto mi nije bilo jasno kako može biti led na plus 6 i kao što vidite, napolju je sve zavajano i zaleđeno. Gledali ste prelistavanje štampe drugi deo za ovu nedelju. Želim da vas pozdravim iz snegom i ledom okovanog Beograda. Prijatno! Hvala Zvezda Sever za prelistavanje, odlično, kao i uvek, odlično. Imam i ja još nekoliko vesti, ajde da kažem bar jednu ovu bitnu, pre nego što krenem u obrazloživanje ovog prelistavanja, a to je Mad Mike Hughes, ako se sećate, morat ću da vam prikažem samo sliku jednu, da se podsjetimo ko je Mad Mike Hughes. Ovako, ukucam u Google, samo da vidite. Mad Mike. Mad Mike je čovjek koji je napravio sam raketu, ali na biološki pogon neki. Nije na kerozin, šta ja znam. I nekoliko puta je poletao. Uspešno, ne znam, da li 500 metara ili nešto, neki su govorili hoće da dokaže ravnu zemlju, međutim sad ravnozemljaši izričito se javljaju i kažu on nije bio ravnozemljaš i nije, on je šao po tim ravnozemljaškim okupljanjima da prikupi sredstva, novac za njegova lansiranja. Čovjek je bio otvoren prema svemu. Neki dan, prošle subote u 2 popodne je bilo novo lansiranje i čovjek je ispalio mu se padobran pri lansiranju, tako da posle nije bilo padobrana da ublaži pad i poginuo je jedan. E sad neki se javljaju, pitaju da li je prevara, da li je stvarno poginuo, da li je on uopšte bio unutra, pošto u nekim vestima kažu ispalio se on, onaj eject kao, izbacio se iz rakete, ali nije mu se otvorio padobran, tako nekako. Međutim, ljudi koji znaju kako on pravi rakete, on nema taj sistem za izbacivanje iz rakete. Tako da nije mi još jasno, ali eto, to je još jedna velika vest u ovom što mi radimo. Mad Mike poginuo. Možemo da pustimo i video posle njegovog leta, ali za sada ajde da prokomentarišemo kako se zove, prelistavanje. Ko će prvi? Evo, ja se javljam kao dobrovoljac. Inače, čim prebacim, pošto sam preko mobilnog, čim prebacim ekran na YouTube da vidim komentare, prekine mi se stream, tako da izvinjavam se što neću biti u komentarima dok sam online. Što se mene tiče, ne znam šta je sa Mad Mike-om, da li je to stvarno, nije stvarno, da li je bio ravnozemljaš, nije bio, ne znam, ali gledao sam da je stvarno bio skeptik, znači sumnjao je u neke zvanične izjave tipa 11. septembar i tako dalje, istraživao je, to je koliko znam.
ostalo ne znam, neću da, da tvrdim. E sad da se vratimo na zvezdino prelistavanje. Čim je Zvezda uveo vremensku prognozu, ja kažem Zvezdi, sad možeš na, komotno na televiziju. Pošto si imaš i vremensku prognozu i sport sve, sad možeš u dnevnik. Ovaj, ono što je rekao za UFO, taj kanal kako se već zove, ja nisam tamo sabovan, dobio sam dal na mail, dal na hangout ovaj chat, pogledao sam par minuta i verujte mi nisam mogu više da gledam koliko sam se ono iznervirao zbog tih psovki šta već. Ostavio sam komentar da mi se čovek javi ako bude hteo na neki live hang. Pitao sam ga da li si imao neki live hang sa ravnozemljašem, ako nisi, slobodno se javi, biraj termin, vreme, šta god. Nije mi odgovorio. Ok, druga stvar, da, da nastavim u tom pravcu. Max, poslao sam ti na mail tri screenshota od pre nekoliko dana. Bio je, e da, ajde dok ti to ne nađeš, pre toga samo da kažem. U poslednjih desetak dana na ovom kanalu Balkan Info su bili dvojica ljudi koji su pričali o ravnoj zemlji. Prvi je bio pre jedno desetak dana Goran Potkonjak, koji je lepo pričao da je zemlja ravna, pobio je znači, ono, tvrdnju da je zemlja ploča, bilo kakva ploča. Drugi je bio neki novinar iz Novog Sada, ne znam sad tačno kako se zove, koji je izrazio veoma veliku dozu skepticizma prema kugli, čak i više naginjao po meni na stranu ravne. Tako da ti videi imaju preko, ne znam, desetine hiljada pregleda, čini mi se, na YouTube-u i to je ono što, što me raduje. E, sada se vratimo na ovo što sam ti poslao. Pusti, molim te, Max, ovu prvu sliku. Znači, to je prvi komentar koji sam dobio na neki moj skorašnji video od neke komentatorke, mislim da se Ana zove, koja me uputila na neki kanal nekog astrofizičara i rekla mi je da treba da mu se javim da on meni objasni neke stvari. I ja sam otišao na taj link, javio se čoveku i sad možda pustiš tu drugu sliku gde sam ja njemu postavao taj, taj moj predlog. To je to. Znači, on je astrofizičar i ja sam mu napisao: poštovani profesore, javljam se u vezi, odavne sam dobio molbu da vam se javim u vezi razgovora oko prirode zemlje, da ste zainteresovani da, za live debatu na mom kanalu. Ukoliko jeste, molim javite kad vam odgovara. Pozdrav. E, i on je odmah odgovorio isti dan, kaže: hvala na pozivu, bit će mi zadovoljstvo, bit ćemo u kontaktu pa se, pa ćemo da se dogovorimo. I ja sam onda njemu napisao: hvala na odgovoru, da li vam odgovara sledeći petak, to, to bi trebalo da bude juče, u 20 sati. E, i ovaj njegov odgovor je meni veoma bio zanimljiv. Molim te, ajde Max, pošto meni je sitno na mobilnom, molim te pročitaj njegov odgovor, pa da prokomentarišemo. Znači, Sandro je rekao: hvala na odgovoru, da li vam odgovara sledeći petak u 20 časova, što kaže Sandro, to je trebalo juče da bude. Odgovor profesora: Aleksandre, video sam sada o čemu se radi na vašem kanalu i naslutio sam o čemu bi debatovali, ali sam već rekao u jednom od mojih ranijih snimaka da ne želim da gubim vreme i sramotim sagovornike veoma čvrstim naučnim, teističkim i zdravorazumskim argumentima koje posjedujem. Čojstvo mi to ne dozvoljava, a imam intuitivni osjećaj da mi i duhovnik to ne bi blagoslovio. Tako da mi je zaista žao, o obliku zemlje ipak nećemo da diskutujemo. Krivo mi je što sam se zaleteo i prihvatio poziv na slepo. Kriv sam, sam sam pao, sam se ubio. Oprostite mi. Pozdravljam vas i želim sve najbolje. To je bio njegov odgovor. Sad, ako neko želi da prokomentariše, meni bi bilo veoma drago da čujem neke komentare ili u chatu, ili ovde u hangu, u panelu. Šta ovo znači uopšte? Zašto astrofizičar ne želi da se javi na live debatu? Koji je njegov razlog uopšte? Nije mi jasno iz njegovog odgovora. Hajde, ja ću da kažem da sam ostavio posle njegovog
komentara svoj komentar koji je bio jako koncizan. Malo je ružno sa njegove strane kada kaže da bi nekoga ponižavao, jeli, sramotio sagovornike veoma čvrstim naučnim, mislim, sramotio. To mi je malo zaparalo uši, i što je povezao, nemam pojma kako, povezao je svog duhovnika koji mu daje blagoslov za bilo šta, mislim, za njegov rad, čime god da se bavi. To mi također nema veze, nauka sa religijom, nauka sa tom sferom, ajde nazovem duhovnosti, mislim, to mi je nespojivo jedno sa drugim, kao što je dato u reči vero nauka. Tako da, toliko bi ja tome. Da, hvala Moke, hvala puno, to i mene interesuje, znači, još nisam čuo Moke, astrofizičara. Izvini, Mokio, da kažem, pa aha, njegova savjest, znaš, on u podsvesti vuče da bi on bio sramoćen, pa ko o čemu ono sramoti, znaš. Da. Ko čemu kurva opuštenje, jasno. Da, ja još nisam čuo da neki astrofizičar ima svog duhovnika, ali okej, to je njegova privatna stvar, nego ono što je mene najviše interesovalo su ti njegovi, kako kaže, čvrsti naučni argumenti. To sam veoma hteo da čujem, ali eto, nažalost, nismo imali prilike da čujemo to. Dobro, tu ću ja malo da komentiram. Znači, to bi po njegovom, tako ja pretpostavljam, bilo da on može formulama i drugim matematičnim definicijama dokazati, recimo, orbite i nešto takvo, ali nikad nisu to i neće nikad to uraditi. I kad smo već tu, prozivam sve globusare, neka ide, neka se zatvore tamo u onu njihovu, koju tako vole, tu vakum sobu, pa neka dokaže stvarno gravitacije, jer koliko znam, čovješko telo dovoljno je veliko, tako je rekao jedan urednik, imam na videu, da bi, znači, bejsbol žogica, a i tu im dam, ajde, damo golf žogica, trebala da kruži oko čovjeka. Ajde mi to demonstrirajte, dragi moji, pa da vidimo mi gravitacija. Jer koliko ja znam, nikad niste uspjeli da riješite ni problem dva tijela, da ne kažem tri tijela. Tako da, evo, to je moj predlog i da, to bi bili njegovi naučni dokazi. Znači, ništa naučno toga, pseudonaučno, možda magično, možda maštovito, ja bih rekao, samo maštovito, a ništa više drugo. A poslije bi se vratio na zvezdu. A, imam ja jednu novost za sve ljubitelje Vesolja, Svemira. Mi znamo da ga nema, ali za one i za Tarabe. Evo sada NASA ima raspis za astronaute. Izvolite. To je novost. A poslije oko videa, da, tamo je neka jaka eksplozija poslije Big Banga. Može mi nešto neko objasniti kako može da se eksplozija uopšte desi u vakumu? Ja ću ti objasniti u stvari šta je taj Big Bang. Znaš. Oni kažu da je život nastao iz Big Banga. Iz praška. E sad, pošto sve je relativno kod njih i u relativno gledano taj veliki prasak sa strane te čestice, on je veliki, isto kao, aj sad ne bih deo da budem da mi ljudi shvate vulgarno, ali kad se dešava nešto, ajde, kod potresa, ali tako, znamo što zemljotres je na zemlji, na Marsu je Marsotres, a kako se na Veneri zove potres? Pa nije, nego seks. I kad se desi taj prasak za one mali
spermatozoid, to je veliki prasak, je li tako? I onda nastaje život. Nije ni slučajno što oni traže pomoć za rover na Venerinom bregu, da mi smislimo, pošto su oni, jel te, očigledno, očigledno iz LGBT populacije, pa im ne ide, ne ide ta priča baš najbolje. Vesko, ja sam teo da kažem im, da si mislio da su impotentni, ali dobro si rekao. Prepotentni nisu sigurno, a? Da. Meni je najzanimljiviji taj rover za Venerin breg, u svakom slučaju. A tamo, Max, kad ti spominjam majka, otvorio si Google. Mi smo ljudi danas, pošto je taj, jel tako, 29. februar, mi smo danas u vakumu. Da. Da. Da, jednom pričali, kad slave ovi koji imaju 29. rođendan, kad slave ako nije prestupno, danas. Bravo, Isko. Da, 29. Oko, na web stranici krenula muzika neka. Ništa, ja samo da pozdravim Joci još jednom. Joci je heroj za mene, pošto je upao u onaj hang globusarski pre jedno mesec dana, razjurio globusare koji su na kraju obrisali taj live hangout kad je Joci gostovao i nema ga više na YouTube-u. Joci, svaka čast, nema šta da kaže. Skidam kapu. A zar nije neko skinuo taj video? Pa to i kaže, da. A zar nije vratio? Ne, ja ne znam da li neko sačuvao, ali nema ga više na YouTube-u, to znam. Da. Ako je neko uradio download videa, nek se javi, pa da ga re-uploadujemo, da ga vratimo. Hvala. I to isto mi se sviđao, tako da... Pa da, znamo, nemaju ništa u ruci da imaju neki argument, da mogu da argumentiraju, pa nije tako teško ako ne zaideš nekamo gdje nisi domać, tako da kažem. Ja bih da ti ispravim, oni u levoj ruci nemaju ništa, a u desnoj bi mogli da imaju i prasak. Da. Kaže Laza da ima snimak. Lazo, stavljaj to na flešku, pa kad budemo pili kafu, prebacit ćemo. Dobro. Da, ovo ti je super, da. Evo, imao sam ja to već, da, eksplozija slična velikom prasku. Svašta, Bože. Važno je da mi učimo u školama kako je zemlja nastala iz velikog praska. No, sad odjednom našli su još jednu eksploziju takvu. Aha, Joci što kaže, kako to je eksplozija u vakumu? A interesantno da kažu da je nastalo, ne stvoreno. Kako to definišu nastajanje nečega? Da, to je oni njihove, ali čuo sam sada, barem neki naučnici još uvijek imaju stvaritelja u glavi, tako da može da predavaju i ovo vakum i te gluposti, ali znaju da je to neko stvorio. Sada, ako vjeruju u vakum, ako ne, to nije više moje područje, ne znam. Da. Moraju da isključe, da odgovorim Laze, pa definitivno moraju da isključe, ali kad kažu nastalo, onda mora već nešto da postoji da bi nastalo. To je nešto slično reči evolucija. Ili iz nečega u nešto.
a nikako to da poveš, da izgovore, da im izađe iz usta. Pa vidiš, Moke, oni su rekli da je nešto nastalo iz ničega, to jest ni iz čega. Kao iz Big Banga. Znači, nešto je nastalo iz šupljeg u prazno. Aj probaj opet, Sandro. E, aj probaj. Ne, to sam i rekao da po njima je nešto, sve je nastalo ni iz čega, znači iz ničega. To je veoma zanimljivo. To je već ono, filozofija neka. Tako da, nema veze sa realnošću, nikad nije dokazano, tako da možemo samo da filozofiramo o tim stvarima. E, a meni je bilo zanimljivo ovo za, što je bilo u prelistavanju, ovo za novi neki mesec koji kruži oko Zemlje, taj neki asteroid šta je. Kako to da ga niko do sad nije video? Pored tolikih teleskopa, pored tolikih astronoma, astrofizičara, tek sad su ga primetili, jel? Pa pojavio se iz ničega, brate. Da. Za, ono, za ostatak iz Big Banga. Oči i onda eksplodira, je. Da. Baš me zanima i gdje su nestale one zvijezde kojih više nema, više od stotina. A misliš na padalice? Ne, baš one, nekad napravili su mapu 1954. Jednog dijela svemira i sada 2017. mislim da provjerili i nestaje 100 zvijezda. A to su bili možda sateluni, brate. Da. Da, ili oni. Kaži, Max. Kaži. Pa ne, teo sam da se nadovežem samo na to, ono, kao što je pao sad skoro onaj, još jedan onaj satelit balon u Brazilu pre neki dan, bilo na YouTube-u, nose ga dva crnca kroz prašumu, zajedno sa onim solarnim panelima i onom skalamerijom. Imam sad taj video spreman, međutim, znaš šta mi je tu ovaj problem u tom videu? Ne vidim balon nigde. Vidim skalameriju, ali ne vidim nigde balon. Vide se kanapi, čini mi se da se vide neki kanapi, možda su isekli, nemam pojma. Da, ne, ja sam vidio bele kanape i odmah sam se pitao da li su kanapi ili neke cevi, znaš, kablovi. Ali možda nije, možda nije ovaj bio gore zakačen na balon, možda su kačili o kupolu, znaš, pa pukli kanapi. Da, ili ekipa iza nosi balon, isekli ga, što kaže ti, Sandro, da. Ali da, nisam video balon, rekao, aj ga zna, ali imam ga spremnog, da ga vidimo. Da. Nego ovde mi je bilo ovo što kažeš za mesec. Imam ja ovo, spremio sam ja da, baš da vam pročitam, pošto ovo mi je bilo interesant. Mali asteroid 2020. CD3 je privremeno postao novi prirodni satelit Zemlje, objavio je Centar malih planeta Smitsonovske astrofizičke observatorije. Integracije orbita ukazuju da je ovaj objekat privremeno u blizini Zemlje. Nisu otkriveni znakovi smetnji prouzrokovani pritiskom zbog sunčevog zračenja i nije uočena nikakva povezanost sa poznatim veštačkim objektom, piše u dokumentu. Kako veštački objekat, a asteroid? Nije mi bilo jasno uopšte, ali to mi je zaparalo oči. Poznat veštački objekat. Pa to će na kraju se desiti da oni, ono, đubre, oni što više ne funkcionišu, zbog gravitacije su polako se skupljali jedan i vezivali jedan za drugi i nastao asteroid. Ne? Da. Jele, ne znam jesam vam to podelio, ali evo, stavljam... Aha, izgleda da jeste, to je to. Već sam stavio link. Evo ga link u chatu. Da, meni je recimo bilo zanimljivo ova isto vest pre par dana, taj meteor iznad Zagreba ili Istre ili šta već, gde je već pao, puko, šta god. U svim vestima je bilo meteor. E sad, mene interesuje kad neko kaže meteor, na šta stvarno misli? Jer kad neko nešto tvrdi, ajde pre bilo kakve diskusije da definišemo pojmove. Kad neko kaže to je bio meteor, šta znači meteor? Definiši mi meteor.
odakle je došao meteor, šta je meteor po svojoj prirodi, odakle je stigao, šta je po prirodi, kako možda dokaže svoju tvrdnju i tako dalje. Znaš, ono što su videli, ja nisam video, čito sam iz vesti, videli su neko svetlo na nebu i videli su neki prasak i tako dalje. Oni to povezuju, mislim na medije, povezuju sa meteorom. Voleo bi da mi onaj ko tvrdi da je to meteor, dokaže prvo, definiše šta znači meteor, odakle je došao, zašto je pukao i tako dalje. Znači, nadam se da to nije mnogo što traži. Ja mogu samo da ti objasnim zašto je pukao. Koliko se sećam, on je iznad Zagreba i uputio se ka Sloveniji, je li tako? I Slovenci, kako kažu, oni kažu buš pukel, a on rekao bum. Kaže, kretao se od Zadra ka Rijeci. To sam pročitao. A to je to, bum, bum, da. Da, da. Dobro, neko je javio da je i MIG napravio taj sonic boom, jel da? Da, a ja kažem, ko zna da je to bio meteor, neka ide da skupi te ostatke i da prodaje po muzejima šta god i obogatiće se. I to sad, znaš, u tekstu kaže da se raspršio iznad Hrvatske, raspršio se, a palo je i po Sloveniji komada. Tako da, je li se raspršio ili se raspao? Meni je zanimljivo kako to da meteor uđe u globularnu orbitu i ide suprotnim smerom od onog kog bi trebalo da ide. Jer ako globus ide sa zapada na istok, onda bi cela atmosfera trebala da ide sa zapada na istok i sve što taj globuloidni, nebulozni globus privlači, trebalo bi da vrti u istom smeru svoje rotacije, gde sve ide od zapada ka istoku. A meteor ako išao preko Hrvatske ka Sloveniji, isto je od istoka ka zapadu. Čekaj, Vesko, jel ti to, Vesko, hoćeš da kažeš da napokon imamo dokaz Coriolisovog efekta? Ne. Nema veze sa Coriolisom. Pa to te pitam, zašto je meteor išao sa istoka na zapad ako se Zemlja sa svojom atmosferom vrti sa zapada na istok? Znači da meteor... Znači da atmosfera nema uticaja na meteore, je li tako? Ali zato ima na space shuttle-ove, rakete, balone, dronove, helikoptere, avione i sve ostalo što je u atmosferi, je li tako? Ne, nisam to htio da kažem. Htio sam da kažem ako taj globuloidni globus rotira od zapada ka istoku i sve vuče svojom rotacijom od zapada ka istoku i na isti način bi trebalo da privlači sve te neke kamenčiće koji dolaze ka njemu. Znači on bi morao da ide od zapada ka istoku, nikako od istoka ka zapadu. Pa to ja kažem isto, da. Pitam se zašto. Da li je Coriolis u pitanju, šta je? Pa ne, nego prati kretanje kupole sa koje je pao. Kupola ide od istoka ka zapadu. Ja sam čitao u nekom članku, ili sam gledao video, ali u vezi ovoga, neko je poredio onaj meteorit veliki, onaj poznati, onaj snimak, je li Černobinski ili Černobilsk, tako nešto iz Rusije, onaj veliki meteorit, što često gledamo. I on je poredio, da li reče da je ta gromada bila 12 tona, 12.000 kilograma i niko nije čuo nikakav sonic boom. A ovo ovdje u Hrvatskoj neki dan čuli su ljudi sonic boom i to opet mi nije jasno pošto piše 3 do 4 sekunde se čulo. Sonic boom je bum bum, ne traje 3-4 sekunde, nego instantno. Ali kao to, čuo se sonic boom, a masa tog u Hrvatskoj je bila 30 kila. Ono 12 tona, a ovo 30 kila mala, a napravila sonic boom. Pa sam se skroz izgubio nekako. Eto, to šta sam ja čuo.
Ma da, ništa da. Dok nam ne jave koliko je to unjutnjiva. Da, da. Ne. Ma, zavisi, jer meteori u stvari po zvaničnoj nauci su oni recimo kameni koji se ne dodirnu na zemlju, a meteoriti su oni koji padu na zemlju. Da, pa meteori su pre nego što uđu u atmosferu. Da, da. Viš ti, da, oni pri ulasku u atmosferu prvo što urade jeste promene ime. Da, da, prvo promene ime, da. Hvala Zvezda na prelistavanju. Da, hvala Zvezda na prelistavanju. Ali vidiš ovo, on krene ovde da se raspada. I onda kao nestane i onda opet ovde dole se pojavi. Tako nekako je u videu. Ja razmišljam, znači ovde negde je granica atmosfere, jel da? Jer on tu, vidi se tu fireball, ono, veliki plamen. Znači tu on ulazi u atmosferu, pa čekaj, ovo mi mnogo nisko nekako. Ok, šta ja znam, koliko je to visoko, ali evo gledamo, realno, nije to, avioni lete više nego to. Mislim, kako izgleda sad, fotografija može da laže, naravno. Pa realno je na visini oblaka. Pa to je sad, meni je mnogo iznad oblaka, ali opet koliko višlje, koliko niž, znači ne tvrdim ništa, naravno, fotografija može da bude varljiva, ali ne izgleda mi toliko visoko, znaš, 100 km ili koliko je ono, Karman linija ili nešto. Ne znam gde oni treba da eksplodiraju. No. Ne znam. Čudno mi je bilo. Da, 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 da. Meni je čudno zašto recimo ti space shuttle-ovi kojih više nema, koji su ukinuti iz meni nepoznatih razloga, zašto oni recimo nisu sijali ovako prilosku u atmosferu kad su išli tim neverovatnim brzinama, ono tipa koliko, 17.000 km na sat ili tako nešto. Bravo Sandro, zašto ne vidimo kad se vraća bilo koje telo od ovih sateluna i to iz svemira da ovako sagoreva, ne mora da izgori, ali sagoreva, ne vidimo nikad. A ovo 5 kilograma kamičak kažu, bar tako sam pročitao, no? 30 kilograma, znači to je ono lubenica malo veća, no? A ovi sateliti po 8 tona, 10 tona, to je ogromno, evo što kaže Sandro, malo neki dan pao u Brazil, nose ga njih desetorica, nose ono, one solarne panele i instalatori. Da, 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 ali da. Zato vidimo kada ta kapsula njihova padne u more, u okean, onako buć, onda vidimo kako dolaze ili ono u Kazahstan tamo ili u Rusiju, ne znam gde, onda vidimo kako dolaze s nosilima, vade ih iz one kupole, umotaju ih u ćebe i onda sve je okej, znaš. Da, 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 ko je rekao, Joci, gore na minus 300, plus 300, znači odelo štiti ih od bilo kakve temperature, oni dođu dole, skinu im kacigu i u ćebe ih umotaju, pa mislim, u deku za oni koji ne znaju šta je ćebe. Stvarno smešno, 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 smešno. Joj, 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 joj. Vaga, pozdrav, dobrodošao. Pozdrav Vaga i od mene srećan rođendan, još jednom pošto sam zakasnio prošle subote da ti čestitam. E da, samo još na to da se da dovežem, ta kapsula njihova ono što padne u okean sa tipa brzinom od koliko, 17.000 km na sat, što je već, koja je usijana, ono, ima 2000 stepeni Celzijusovih, padne u vodu, a voda oko nje uopšte ne ključa. Znači, kao da je pala sa 2 metra visine, razumeš? Hladna. Kamo li dim, da se dimi jedno desetak minuta, ono, da se isparava. Da. Ma, ćao, ništa. Da, da, samo problem je u tome što ljudi, beri globusari, ne umeju da razmišljaju svojom glavom, razumeš, i prije nego što će priznati da su bili varani i lagani, ja mislim da ponos ih im ne da, a znaju da bijaju ono uzaludni rat, jer imamo sve više, svaki dan sve više stvari. Evo sada imamo
recimo one tri dokaze da samo 100 godina dok kada uče da je globus zemlja. Ja imam tri recimo dokaze za to da samo 100 godina uče da je globus, a prije učili su da je ravna zemlja. Samo na brzaka za one koji nisu informisani, u pretprošloj krivini smo pustili od Dave Weissa klip intervju sa staricom koja je išla u osnovnu školu ili srednju školu 1918. godine, čini mi se da beše, ispravite me ako grešim, ali na početku prošlog veka. I da ona kaže, da rodila. Rodila se 18. Tako nekako. I znači, na početku prošlog veka, što je pre 100 godina, što kaže Joci, kaže, žene, ja ne znam šta je ovima danas, ali mene, nas u školi učili da je zemlja ravna, ovo je sad nešto novo. Znači, još pre 100 godina u školama su ljudi bili obrazovani da je zemlja ravna površina. Ne pre 500, još pre 100 godina. Ko zna, možda i pre 50, a mi ni ne znamo. Hvala, Joci. Ta bakica danas ima 103, čini mi se, godine. Kad je išla u osnovnu školu, učili su je da je zemlja ravna. A to je samo po meni pokazatelj koliko je u stvari ova teorija okrugle sfere, što kaže Mabus, šibajuće vrteće lopte, u stvari nova teorija. A mi ne znamo koliko je to nova teorija, jer smo se rodili pre tipa 30, 40, 50 godina. Tako da, zanimljiva stvar. Da. Da. Nova hipoteza. Da. Da, dvije generacije mislim da su dovoljno da se može sve sprogramirati na novo. Još Virgin Galactic. Toliko propada firma izgleda, Virgin Galactic, ako se sećate Richard Branson, on je još obećavao da će da vodi turiste u svemir, šta je sve obećavao. Međutim, izgleda pala firma da su izbacili ponudu da ljudi pretplaćuju da rezervišu svoje putovanje u svemir za $1000. Znači, to je mizerija. To su, sećate se, bile su cene $200,000, milioni, pa su spuštali, pa su dizali. To su, znači, ogromne razlike u cenama. Sad odjednom $1000 samo dajte. Znači, navlače ljude. Ja ovo sad tumačim, naravno, laički, od kuće, sam, koliko su propali da hoće da navuku široke narodne mase, znači ne samo velike bogataše, nego jer ne mogu, oni ako prodaju nekom magnatu sad za $3 miliona kartu, magnat će da ih ufati, da im iščupa uši za mesec dana kad ne budu leteli. Tako da ne smeju možda sa ovim velikim magnatima, nego sad su izbacili ponudu $1000, svako može da plati $1000, čak i kod nas imaju ušteđevinu. Dajte $1000 da sebi rezervišete mesto u Virgin Galactic putovanju u svemir. Znaš, verovatno da prikupe mnogo, znaš, pomalo, pomalo, ali mnogo da ne bankrotiraju. To mi je jedino. Što se kaže, idu na kvantitet, a ne na kvalitet. Kad si već kod toga, mene samo interesuje šta će biti za 3 godine, ili kad je već ono NASA obećala da će da ponoviti na mesec? Ja mislim da je SpaceX rekao već sledeće godine, Sandro. Ne pričamo o SpaceX-u, pričamo o NASA. NASA 24. To je, tako je. To je znači za 4 godine. Znači, ja jedva čekam da vidim šta će tada izmisle. Šta će tad da izmisle? Zašto neće da poleti na mesec? A neće sigurno. Prve te bajke koje će stići u 21. kad, ja mislim da Emirati, znači Dubaj dole, želi da šalje neku raketu na Mars ili nešto. Aha. Da. Da, nekoliko se ja sećam, njima je Trump odobrio još neki dodatni fond,
i ne znam koliko ove godine imaju milijardi dolara da naprave, da počnu tek da prave te rakete, tu raketu, šta god, ali šta će biti kad dođe to vreme? Šta li će da izmisle tek tada? Znači, da. To jedva čekam da vidim. Još ćemo se smijati, još ćemo se smijati, ne brini. Da, pazi, oci, ili će da naprave neki CGI koji će biti totalno providan, ili će da kažu nemamo dovoljno sredstava. Znači, nešto od ta dva će biti. Trećeg nema. Ima. Mogu da zatvore Vesolje, svemir. Recimo, ja sam to studirao, ja sam imao u glavi tri scenarije, sada se sjećam samo jednog. Kako oni mogu da zatvore svemir? Recimo, jedan je ovaj da, recimo, razbije se neki satelit zbog bilo čega i taj satelit polupa ostale satelite i sada imamo u svemiru u orbiti naši toliko djelića da ne može više da slijetaju u Vesolje. Razumeš? To je prvi scenarij. A imao sam još dva, ako bi pomislio malo, ali sada ne mogu. Evo da ti pomognem. Vanzemaljce smo opazili, ne smemo da izlazimo, riskantno je. Upravo sam to nek htio da kažem. Znači, uzeo sam i reč iz usta. Znači, mogu ladno da kažu, otkrili smo vanzemaljce, ne smemo da idemo dalje od 100 km, ne daju nam ili šta god. Znači, ili... ta varijanta postoji, da. Hvala. Ivan Simić, pozdrav, dobrodošao. Da, problem je sada za njih, jer negde treba da pukne, razumeš? Negde treba da pukne. Sada oni ne znaju gde bi to stavili, ili da priznaju da ima nešto kao etar ili nešto slično etru ili nešto novo što uopšte nisu dali van. U stvari ima mnogo toga koji mi ne znamo, ali i oni ne znaju. To sam 100%. Etar ne smiju da priznaju da postoji jer ga koriste u tajnu vojnu tehnologiju. Recimo, evo. I tako da tu smo na jednom ono, na jednoj strani, a sa druge može da priznaju, ne znam, da ima nešto gore kao kupola, kao neki svod ili nešta neka barijera, nešto. A treća bi bila, recimo, da priznaju nešto, ne znam sada, ne vanzemaljci, nego nešto stvarnije, ne znam, nešto drugo ovako, da priznaju neku novu smjer koja će ljudi baciti u šok i tako da mogu poslije da... Jer uvijek njim treba šok, uvijek. Pa da, Joci, jeste, ali gde će stvarnije od onoga što oni naprave da bude stvarno? Znači, oni mogu da naprave kroz medije, kroz televiziju, kroz novine, da su vanzemaljci stvarni. Znači, oni mogu da naprave šta god hoće da bude stvarno, po znacima navoda stvarno, znaš, i ljudi će u to da poveruju. Znaš, tako da velike su opcije. Da, ne, ali htio sam reći da sada nemaju više fizičnu krivinu, uhvatili smo ih da ne može da ima pritisak pored vakuma, ne mogu dokazati gravitaciju, ne mogu dokazati orbite, ništa nemaju. Sada nešto treba da pukne negdje. tako je. Po meni, znači, oduzeli smo im sve. U poslednjih 5 godina oduzeli smo im gravitaciju, oduzeli smo im geometrijsku krivinu, fizičku zakrivljenost, sve to. Znači, po meni, ostalo im je samo ono Hollywood produkcija. Blue Beam, Green Screen, Hollywood, NASA i te stvari. To im je ostalo po meni. E, sad vidit ćemo dok će to da guraju. Da, samo propaganda i zavisi samo koliko su ljudi isprani mozakom
i koliko to slijede ili koliko su hipnotizirani i tako dalje. Ja ovaj želim da pozdravim chat i da vas pohvalim sve. Evo, javlja Tonki da nas ima 99-oro, kaže Simba da je ugledao, bilo nas je 100 u jednom trenutku, stvarno to je moguće da je to realan rekord, pošto ono jednom se desilo Vini kad je podelio link pa došlo 5000 ljudi, to je slučajno, došlo i otišlo. Ali ovo je stvarno zapanjujuće i za svaku pohvalu, znači da se budimo ljudi, da nas je sve više i više. Možda pomaže i ovo što se nalazimo malo kraće na 4 sata, nekad smo se znali mi družiti po 8 sati, nekad i više mi budemo 8 sati uživo i onda još 5-6 sati after party. Jer stvarno nema kraja ovim temama i kad je otvoreno razmišljanje, kad su ljudi otvoreni za razgovor, kad nije ono tvrdoglavo, ja znam da je ovako, a ja znam da je ovako, nego otvoren razgovor i onda to ide u nedogled, jer ima toliko netaknutih tema i ove koje su taknute, kako uđeš u temu, utopiš se, propadneš. Evo, recimo, ja sam hteo da vam preporučim od mene, no ne od ekipe, nego Fes je opet napravio intervju sa momkom jednim, više ne znam mu ni ime sad, baš mi je žao, treba da otvorim ovdje, imam ja to spremno. Ali o septembru 11. recimo, on spominje, čim je izašao film, Fesov, vidim da je o Judy Woody, pogledao sam samo početak, uvod, kaže, nisam nikad čuo za Judy Woody, ja rekao, a joj, neće valjda sada priča o Judy Woody, mi smo to pričali pre 3-5 godina, Karlino, prošli smo i Judy Woody i onaj, kako se zove materijal, nije, ne, onaj što topi čelik i svašta. Nevene, pozdrav, dobrodošao, Nevene. Međutim, na svu sreću, pogledam svih sat i po i evo nove informacije. Ja nikad do ovog intervjua nisam čuo da je jedno telo, pošto jadni ljudi, mislim, ružno je uopšte pričati o tome, ali gore je izgleda bila neka vrućina, tako nepodnošljiva, ali čudna vrućina, pošto ljudi su skidali odeću. Znaš, neki su komentarisali, pa dobro, prvo bi otišao da se smočim u kupatilo vodom odeću, da ne bi izgoreo. Ljudi su skidali odeću. Znači, uglavnom želiš nečim da se pokriješ, ali ljudi su skidali odeću i goli su skakali iz one zgrade. I prvi put čujem informaciju da je jedno telo palo i kad je palo, udarilo je u zgradu preko puta i kaže, nakon tog udarca telo se pretvorilo u prah, što je neverovatno. Ili recimo, u trenutku, znači nailazio je uragan neki, niko nikad nije javio za uragan. I tačno tad, i retko kad tamo ima uragana, i sad odjednom pojavio se uragan i tačno tad kad je uragan trebao da produva, tad su pale zgrade, no, tad su udarili avioni, verovatno su namestili da bi uragan oduvao vetar. I sad kaže, beli dim da, ali kaže crni dim ide protiv vetra. Viš, ja to recimo nikad nisam primetio. Crni dim je išao protiv tog vetra. Wow! Ispod dve kule bliznakinja, ako ste gledali posle kad su počistili sve, one su bile u velikom bazenu i ako se sećate, objašnjavali su nam da su oni napravili te bazene da bi ogradili to područje da ne bi dole ispod voda prodrla iz kanala. Ima reka, Hudson River i to, da ne bi voda od ozdo prodrla. Tolike tone, čelika, gvožđa, stolova, papira, tela, svega, to je palo u tu, u taj, kako se zove, bazen, bazenu ništa. Šta oni hoće da kažu? Da se sva ta struktura raspala pre pada u prah. Ali dobro, to smo već pričali o tome. Zgrade su pale za 8,2 sekundi, a slobodan pad je 10 sekundi otprilike. Pravili su testiranja, bacali su loptice, treba 10 i nešto sekundi da padne u slobodnom padu, a zgrade su pale za 8,2 sekunde. Neverovatno! A trebalo bi da, znaš, da su padale malo po malo, sprat na sprat, padale bi 15 sekundi, 20 sekundi, oni su pale za 8,2 sekunde. Uragan, tako. Šta još? Da, nije klasična vatra. Da, Sizmološki zavod je isto detektovao
oni su testirali, kad bi sve to palo, napravilo bi 4 stupnja na Richterovoj skali udarac. Međutim, detektovali su samo 2. U procentima, da li je 2,2 i ovo je 4, ne su, onako ofrlje pričam. Evo, nove informacije, i to je to što pričamo o razgovorima. Znaš, kad je otvoren razgovor, onda se može pričati u nedogled, otvaraju se teme, dolazimo do novih informacija, veliki je svet, znaš, ne može svako da zna sve. Sativ C, pozdrav. Kako nam ne dosadi? Pa znaš šta, nekad i dosadi. Ali eto zašto ne dosadi. Zato što ako si stvarno otvoren i spreman da saslušaš, može da se čuje mnogo, mnogo interesantnih i novih informacija kroz ovo. One Man Band Cover, pozdrav. I mi tebe. Dobro, Max. Dobro. Malo si se raspričao, ne mogu da, da te prekinem. Ali da, u pravu si. Hteo sam samo da kažem da, znači, pored svih tih tema, znači 11. septembar, ovo ono, meni se čini da ova naša tema koju znači guramo već 5-6 godina, znači tema ravne zemlje izgleda da nikako ne jenjava. Znači sve drugo može da kažem da zamre, da se utiša, ali ravna zemlja sve više i više zauzima pažnje. Vidite u Brazilu po statistikama 7% Brazilaca, što je 11 miliona ljudi, već veruje da je zemlja ravna. Drugo, znači možemo da pričamo o ovome, onome, ali jednostavno tema ravne zemlje se pominje svakodnevno u novinama, u medijima, u vestima, u gostovanjima, bilo gde. Čak i u kontekstu kada nije uopšte tema, kada to nije tema, opet se pominje. Zašto je to tako? To je veoma velika, velika stvar. Po meni ova tema će sve više i više da raste i eto, ostaje da vidimo dokle će da dogura. Ništa, ja moram da se odjavim za večeras, imam još obaveza. Bilo mi je stvarno lepo sa vama i znam da će biti sledeći put. Pozdravljam sve u panelu, pozdravljam sve u četu i ništa. Vidimo se sledeći put. Pozdrav svima. Pozdrav. Ćao. Evo i Nikolita Minaris nam se pridružuje. Ćao. Jeste nekad pričali o spavanju? Mislim da je, da, jesmo. Ja ne znam ništa, ali sećam se da smo pričali, da. Dobro. Hoćeš da kažeš nešto o spavanju? Ako mogu? Naravno, što da ne? A što ne moglo? Dobro. Onda tako da, oni koji spavaju manje od... Znači da znamo da neki spava više, neko spava manje, ali recimo da si odmoren, tako ja to ću uzeti 8 sati, da si odmoren. Ono, da legneš i da se sam probudiš i tako dalje. Znači, ako spavaš samo recimo 5 ur, imaš toliko testosterona u sebi, da te, kao da si 10 godina stariji, to tvoje tijelo, znači ti se za tvoje tijelo postaraš za 10 godina. Samo na tom, zbog teh 3 sati. I imaš 40% manje spomina da pamtiš nove stvari. Sposobnosti da pamtiš nove stvari. Da. 40%. Znači to nije malo, ali je puno. I to se sada kao istražuju, kao izgleda da kad spavaš po noći, iz tvog
rama, sve se zapisuje na hard disk, da tako kažem, iz ono temporary memory, znači kako bi bilo temporary, Max, pomoži mi? Privremena memorija. Evo, iz privremene memorije da se to sahrani u stalnu memoriju, tako recimo da imaš znanje, da ti ostane u glavi. Izgleda da se to pravi preko noći. To sada istražuju, ali izgleda da su na dobrome putu, jer inače ne bi rekli. I to samo zbog teh 3 sati, ovaj slabši spomin, isto prvo ko prvo utječe na imunski sistem, i znači mnogo lakše dobiješ neke bolesti, a pritom najvažnije je to da ima neka ćelija koja se zove, baš sam napisao, natural killer. I ona tu je u mozganima i čuva, spravi, ubija te tumore i takve stvari. I ako manje spavaš, tijelo ne proizvodi tih ćelija. Znači, druge ćelije su važnije za obnovu, a teli natural killeri, kao, oni se ne proizvajaju ako nisi dobro naspan. Onda imaš, recimo, samo, znate kad se promeni sat? Kad se promeni sat, jedan sat unaprijed, se stavi jedan sat nazad. Zapazili su da kad se premakne jedan sat naprijed, znači imaš jednu uru spanja manje, imaju 24 više srčnih kapi, udara i tako dalje. A kada se produži, imaju 21% manje. Znači samo ta sat vremena koliko utječe, ja mislim da to zgovorno prikazano i mislim da su imali veliku bazu, kako da kažem, tih koji su ispitivali, no, primjeraka. Sada ako spavaš samo 4 sata, tvoj imunski sistem smanji se za 70% ako spavaš samo 4 sata. Znači, 70% više nisi tako zdrav, trdan, da tako kažem. I kao zadnje, bila je dobra uzreka, tako da sam napisao, krajše spanje, krajše življenje. Znači, kraće spanje, kraći život. Da, više ja sam malo prije da te prekinem. Znaš, recimo kad ti daju tablete za smirenje, tablete za bol, recimo kad ideš kod zubara ili imaš neku operaciju, nešto pa ti daju Bikodin ili nešto, obično ti kažu ne smeš da voziš, ne smeš da ideš da radiš 8 sati. Jel' tako? Znači, to je, i kažu moraš da odspavaš 8 sati nakon što piješ ili drogiraš se, šta ja znam, valjda za 8 sati prođe taj ciklus čišćenja. Tako sam shvatio, ne znam. Joci, znaš nešto tome? Da, nešto znam. Samo ne baš mnogo. Neki sistemi, neki recimo načini tih zdravila su mi poznati, a više ili manje nemam pojma. Tako da nešto malo znam, ali ne previše. Šta se tiče nekih specijalnih, nema veze. Ovo protiv bola znam da neke su recimo i na bazi morfina, tako da logično da poslije opioid je to u stvari. Ako uzimaš dugo vreme, postaneš narkoman. Ne samo za reč, nego pravi. Samo nisi, u stvari tabletoman. Da, tabletoman, da.
Tako je. Evo sad ću da vam pokažem ovo što sam govorio. Kad sam se već tako ispričao da ne bude sada vam ne podelim link. Hajde. Zamrzlo mi se ovde. Ti oci reci mi, jel me čuješ i dalje? Čujem. Ok, pošto mi se zamrzlo ovde ovaj sharing, tako da moguće da će sada mi padne. Ako slučajno padnem, da znaš da me sačekate. Oćemo, ne brini. Da, ovo mi se zamrzlo definitivno. Evo sad ću ja jedan F5, može? Može, jedan F5. Nego neće ni F5, verovatno me čujete i dalje. Da, da. Probaj F6. Ne me zezati, moke. Alt F4 je druga. Uf, baš bez veze ovo. Znaš Meksa? Alt i F4. To je malo previše. To bi mi sve zatvorilo. Dobro, nastavi ti ovaj o, kako se zove, ovom, o spavanju. Da, ovo se meni skroz. Morat ću da zatvorim skroz. Ajde. Dobro. Pa da, tako da ja bi tu samo rekao da treba obratiti pažnju, da se odmorite, fino ljudi, radite malo manje. Niko vam neće nikad reći, ajde, sada malo sedni. Razumeš da treba da sami malo olakšate život. Znam da nekad je borba sa časom i tako dalje, ali sa dobrim urnikom, recimo da opredeliš se šta je najbitnije ti u životu i onda ideš po lestvici. Treba da odlučiš, ne možeš baš sve kao niko. I ako dobro rasporediš čas, onda ima dan i 36 časova, tako. To sam zapazio nekad. Ali nekad jebat ga, ide sve ono, nije baš sve u redu i imaš samo 5 časa, pa ne možeš da sve središ kako bi želio. Ne. Da mi razbijem ovaj tišinu dok se Max ne vrati. Pošto, ovaj, kako kažu, televizija ne trpi tišinu, ne trpi pauzu, jel? Da, da, da. Tako da, show mora da ide dalje. Evo, Muka juče mi je prekazao jedne tablete, posjetio me na Persen. Vrlo su dobre, samo od zelišća i u najslabijem primjeru, ako ih pojedeš previše, zaspiš, tako da... Da, lagano utaneš u san i nema kontraefekata, jel? Ovaj... A da, sve smo uzeli iz prirode. Ovaj... Finger, pošalji, imaš moj mail. U stvari, možeš da otkucaš svoj mail tu, ili... Ajde vidi preko Veska, vjerovatno i on sa tobom u kontaktu, pa... Aha, a dobro, skinut ću ja onda. Hvala, dao si mi naziv. Ovaj, sve smo uzeli iz prirode, pa tako da i ti medikamenti koji se ovaj, uzimaju i prave jeli, u hemijskoj industriji ovaj, imaju takva dejstva. S druge strane, ne sviđam se to što priroda je sve uskladila sa ostalim stvarima i sve je u harmoniji, tako da nema tih štetnih kontraindikacija, štetnih efekata. Ovaj, a oni vole da izdvoje nešto zašto otkriju da je odgovara za to i to i onda samo to forsiraj. Tako da u prirodi nema nešto, da kažem, nijedan metal, mineral. Ovaj se ne može naći izdvojen u nekom jeli, čvrstom ili nekom drugom stanju, osim da je povezan sa nekim drugim elementom, ili u kombinaciji, ili tu, uglavnom, nigde nema nešto samo. Ja. Eto, ajde, Max, izvoli. Evo mi.
Dobro, došao. Nisam... Hvala. Dobro, znači ovo ide dalje. Bez problema, taman i kad meni zašteka. Pa krenuo sam na ovaj... Profesor, pozdrav i tebi, nema na čemu. Krenuo sam da šerujem ovo, evo, ajde da probam opet. Ovako. Evo ga! Ovo sam hteo samo da vam podelim, Fesov ovaj intervju sa momkom koji se zove Danilo Tesla. To mu je umetničko ime, izgleda, tako piše, nema pravog imena. Priča o Judizi, tako da. Evo vam link ovde u četu. Ja sam stavio nekoliko linkova u četu, da znate. Pokupite odatle i ovi koji budu gledali posleno. Dobro, toliko o tome. A takođe, ajde, kad sam već kod toga, kad čujem vide, Vanja Elez isto, neki dan, on je iz religijskog faha, koliko sam shvatio, ali meni je nekako drag, rekao sam druga iz osnovne škole, i Banja Lučanin je, naravno, a ja sam Banja Lučanin, i ovaj, on, boga mi, opasno priča o ravnoj zemlji. On naravno ne tvrdi isto, rezerviše se da ne bi bio zloglašen, tako shvatam, ali definitivno potvrđuje ravnu zemlju i evo, daću vam link do tog intervjua. Ja ga lično preporučujem, ne znam za ostale, ali evo ga u četu, izvolite. Vanja Elez. Već smo mi ovaj, gledali i slušali njega, razmatrali, napokon. On sam stupio u kontakt sa njim. Eto, preporučujem vam i to. E sad, vidim Goća kaže da moli me da spomenem ovaj video koji, ajde odmah, kad smo već kod preporuka. Gledao sam ovaj video, da, znam Vaga, Goran Potkonjak sa T, priča o ravnoj zemlji, ali Laza mi ne da da ga spominjem, tako baš mi je bilo drago malo pre kad ga je Sandro spomenuo. Nini. Ovaj... A ovo je film, nagledali smo se mi svega i svačega o svemiru, o Apollo programu i sličnim teorijama. Međutim, ovaj video mi je bio veoma interesantan, ne sme da se pusti jer su oni napisali tamo, ne, ni parcijalno, ni u kompletu, ne puštajte, nigde ne delite. Zato što su naravno, ovo je ozbiljan dokumentarac od 3,5 sata, treba uložiti mnogo novca i truda i rada u to, tako da normalno hoće da hoće da ga prodaju na DVD-u, na internetu, tako da idite, ja smatram da vredi platiti koliko god da košta jer je mnogo dobar video kroz nekoliko stvari koje sam izvukao, isto kao iz Fesovog Judy Wood, neke novosti. Ma recimo, bio je Google X Prize neki, $30 miliona. Nudili su, znači Google je napravio X Prize da ljudi idu na mesec da donesu dokaze da smo bili na mesecu ili da su oni u tom trenutku na mesecu. No, nudili su $30 miliona. Plus, to ako može neko da izravno šalje video i fotografije, no, sa meseca. Plus, dodatna $4 miliona ako može neko da pošalje slike i da snimi video Apollo, gde su Apollo misije sletale. Naravno, odmah nakon toga NASA je zabranila prilaz Apollo lokacijama do 2 km. Znači, ne smeš da priđeš ni jednom mestu gde su sleteli Apollo letelice na 2 km. A šta možeš da vidiš sa 2 km? Jel da, Joci? Nije, da, napravili su kao nacionalni park. Sjećaš se kad sam to pričao? Da. Znači ti sad pare i rakete i ne znam šta, ti ne smiješ da odeš gore da snimiš Apollo letelice, zastavu iz rovera i to. Da, da.
bilo. Astro Bori kaže da Astroboti neki tamo, neka firma, odmah su se naložili i spremili kao oni će da idu da posjete Apollo 11. I ovi kao, a, ne može. No fly zone, 2 km. Dalje, Van Allenovi pojasi, nikad niko nije razmišljao kako zaštititi te astronaute od Van Allenovih pojasa, a oni su išli i vratili se 6 puta. Kaže, pričaju, zidovi modula od Apollo su od aluminijuma i toliko su ih tanko napravili da bi letelica mogla da leti. Kaže, morali su da smanje pritisak vazduha u letelici da se ne bi raspala. Znači, oni naprave pritisak u letelici zbog astronauta. Znači, oni su morali da smanje koncentraciju oksigena u samoj letelici da se ne bi raspala od pritiska. A pre toga su je napumpali helijumom, je li tako? Ne znam. Da, i opet oni poleteše. Šta je još bilo? Ima metraža, znači footage, samo da znate, spacecraftfilms.com. Pero Pier, pozdrav. Michel Laza, pozdrav. Dobrodošli. Spacecraft film, evo, napisat ću vam u chatu, pogledajte. spacecraftfilms.com. E, spacecraftfilms.com. Da, to je to. U svakom slučaju u filmu imate. Evo vam odmah link do filma. Da ga pogledate. Ovaj je na engleskom. Hajde, otvori se sezame. Vidite kako ovo kod mene polako, smireno. Ajde, ajde, možeš ti to. Evo ga. Film se zove Američki mesec. American Moon. Ok. I ovaj je link, ovo što sam vam sad dao link, to je spacecraftfilms.com, znači spacecraftfilms imaju valjda svu ili većinu metraže, slika, videa iz Apollo misija, kao njima su komisionirali. Da, ok, imate na, ako pogledate film, pročitajte šta je napisao Ermo Ermić. Daću vam sad par vremena u filmu koje sam zapazio. 1.14.44, da vidite, retko kad smo videli te prizore, gledali smo mi sve to, ali imaju trenuci, ovi u ovom filmu su stvarno uhvatili dobre trenutke. Selotape, znači prozirna ona samolepljiva traka, tačno se vidi, na 1.14.44 ima dobar snimak, one crnog onog, one folije crne, i tačno je lepljena sa selotejpom. Ove kaže, neki kažu, a, koristio se selotejp da se ne bi koristile nitne, jer nitne su teške, a nama je svaki gram bitan. Međutim, čovjek stavi sledeći na ovaj sledeći kadar, a ono, ceo ovako komad metala i špartan nitnama. Tako da nije da nisu koristili nitne koje su teške, nego selotejp, vidi se kako to selotejp na tim temperaturama. Dalje, 3:25:15, 3:25:15, konferencija za štampu. Mi gledamo stalno, koliko puta smo samo gledali tu konferenciju za štampu, Apollo 11. I da vas podsjetim, ta konferencija za štampu nije bila sutradan, njih su stavili u karanten nedelju dana, tjedan dana su bili u karantenu, a tek nakon nedelju dana oni izlaze, znači oni su trebali, znači ja bi eksplodirao u karantenu nedelju dana, ja hoću da izađem da čujem taj aplauz ljudi, i sad oni izlaze nakon nedelju dana na konferenciju štampa, na konferenciju za štampu, i sećate se, mi gledamo njihove face, kako su oni pognutih faca, onako tužni, izbezumljeni, ne znaju, neprijatno im je. Ali mi često gledamo ono, da li ste ikada videli zvezde u sunčevoj koroni? Znači, to je ono,
obruč oko sunca. I oni kažu, pa nismo, i Michael Collins kaže, nismo nikad videli, nismo uopšte videli zvezde, ali opet, to se sve odnosi na tu solarnu koronu i ajde, šta god. Međutim, na 3, 25 i 15 u ovom filmu pitaju ih koje značenje ove Apollo, ovaj odlazak na mesec ima za čovečanstvo. Znači, šta to znači za čovečanstvo? A oni, muk, znači niko da se uhvati mikrofona da krene da govori, o, pa kakvo pitanje, pa to je najveći događaj u čovečanstvu. Ne, oni ono prevrću papiriće, olovke po stolu, gledaju na dole, znači niko ne uzima reč. Mi bi se odmah rastrgali, joj, ma znaš kako je bilo, ma ovo, kako možeš da postaviš takvo pitanje, ovo je fantat, ovo je najveća stvar koja nam se ikad desila, videli smo to, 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 desilo nam se to. Muk, meni je to, znači, znaš, nekad pogledaš ono film, sat vremena, dva sata, preskočiš neke stvari, Darko Režić, pozdrav, dobrodošao, znaš, ne obratiš pažnju na nešto. A šta si pitao, Ermo? Pa ja pričam, pa ne čitam chat. Čekaj, još imam jednu tačku. Ima još, da. 3.27.36 objašnjava šta se desilo posle Apollo misije sa ovom trojicom. Ne znam sad svi ovi iz programa kasnije, ali ova trojica prvih, znači Neil, Buzz i Michael Collins, to su legende koji su prvi kročili na mesec, kažu. Povukli se skroz, dali otkaz, umjesto da budu ono asevi, znaš, kad prođu kroz kancelarije u nasilj, aplauz svaki dan, ne, oni su dali otkaz, čini mi se godinu dana kasnije, dali su otkaz. I ne samo to, nego tamo kasnije, čini mi se da je bilo 10 ili 12 godina kasnije kad je NASA organizovala svečanost, godišnjica, ne znam koja godišnjica, to 12 godina nakon Apollo 11 misije, Neil Armstrong je odbio da ide na ceremoniju. Ok, možda je bio bolestan ili nešto, ali način na koji sam ja to sve pročitao i ono, provrtio, izgleda da nije, ono, samo je odbio. Nije hteo da prisustvuje toj ceremoniji. Zamislite to. Napraviš najveće nešto za čovečanstvo i oni hoće da te slave, a ti nećeš da ideš na proslavu. Vrlo interesantno. I raspriča se ja. To je o ovom filmu American Moon, Američki mesec. Eto, Goća, ispričah. Raspričao sam se. Dobro, pa nisam mnogo. Evo, šta sam možda 15 minuta pričao o tome. E, da vidim šta pita Ermo Ermić. Daj da vidim šta pita Ermo Ermić. Zna neko da mi rezimira. O, vidim i Dragomir Popović nam se pridružio. Pozdrav. Evo, tražim Ermo. Aha, za zaprašivanje, da pitam ove ljude, borci koji imaju jake kamere, napredne ove sa dobrim zoomom, kao što su P900, P1000 i slično, da snimaju ove avione koji zaprašuju. Da, interesantno, mi snimamo, ljudi snimaju svašta, sad pitanje koji, jer ja ne verujem, ne verujem da stavljaju, da zaprašuju sa putničkim avionima, no, morali bi da imaju dogovore sa svakom od tih privatnih firmi, nego verovatno postoje avioni za zaprašivanje. E, nadam se da je to odgovorilo na pitanje. Dobro. E, čao Vaga, ode nam Vaga. Dobro, gde smo bili, gde ćemo dalje? Dao sam vam link za ovo. Dobro. Evo ga. Ajde da pustimo ovaj video na brzaka, ali ne sa ovoga, morat ću ovo da prekinem share, pa idem na drugi kompjuter ovaj ovde. Da vam pustim ovo sa balonima, no. Ajde, prvo ovo da vam pustim. Pošto nismo videli za one koji nisu videli, sad ću prvo ovo da vam pustim. Majka ludu kako je jadan poginuo. Evo ga. I to ću da pustim ovaj video od Gad Serbona. Imam ja tamo original, ali od Gad Serbona ću da vam pustim video.
pošto je naš Raja, jeli, da ga promovišem. Evo samo sad. A ne, ovde, čekaj, Meksi. Joj, izgubljen. Ali evo ide. Evo, ovo je na brzaka, minut i po samo da pogledamo. Znači, vidjet ćete, on ispali se i odma na početku, dobro, evo, objasnit će vam Gad Serban. Slobodan Delić, pozdrav, Tomo Renjo, dobrodošli ljudi. Bobi, pozdravio sam te, evo, gledamo, on se ispaljuje, ne moram se mutirati. Bum, evo ga balon odmah dole, ostade jadan. I sad gledajte gore, pratite raketu. Nema eject, ne izbaci se on, nego raketa pada na dole. Znači, gledali smo mi njegova lansiranja pre i kada on padne u toj raketi, nema, ne iskače on iz rakete, to je ono, skalamerija, ručni rad, on to napravio kod kuće sklepo. Evo, sad će on da prikaže sa strelicama i padobran i sve. Pardon. Evo ga padobran, vidite. Da. Meni je to čudno. Kako to, znaš, tolike pripreme, zalaganje, ulaganje, da nisu namestili da se padobran, da padobran iskoči u pravo vreme, to mi je... Kažem vam, sad je već neki su se javili da li je uopšte Mike bio u raketi ili ne, da li... Meni je malo teško razmišljati u tom pravcu. Stani. Stani malo, stoj. Šta sam drugo hteo da vam pustim? Mike. Aha. Ne Majka, nego ove balone. E, to. Balone iz Brazila. Ja sam zaustavio, ali evo ga nek ide. Evo vidite, oni nose taj satelit, solarni panel, skalamerija, ali nema balona, nije to, da što ja nisam vidio balon. Sad ima ovdje, ako vidite... A impresa šegando. Vidjet ćete ovu belu. Ono prepošto ja šesti troso, jesi ovu mi. Ovo se ova dron di droni. Raquel Alino se mora doje, kaju na fazenda deli, foi? U alce dele. Sad ovdje čekaj da nađem negde. Viš. Ovde. Vidite, da, moguće da je ovo, vidi što kaže Sandro, ovo su možda isjekli te konopce od balona. Ali možda su i neki kablovi, nemam pojma, ali eto, to je taj video. Stavio sam vam link ovde sa strane, da možete da vidite. A, hoćemo onda, aj kad smo već kod ovoga, imamo i ovog sovjetskog kosmonauta. Hajde. Prvoga smo gledali, ali sad ima novi. This is absolutely huge news. Sačekaj. O, nema prevod. Dobro, nema veze, prevešćemo kad se završi video. No? Evo, pustit ću ga. Znači, ovo što vidimo sad, to smo već gledali, ali ima posle. Sačekajte, ima posle novost. We've already had one cosmonaut claim that the Earth is flat. His name was Miroslav Hrmajewski. Here he is getting a photograph with a flat earther, and this is a Wikipedia article on Hrmajewski. E, to je taj Miro Hrmajewski. On tam był. Czy Ziemia rzeczywiście jest kulą zawieszoną w kosmosie? Jest płaska. Tak jak oczekują oni. Nie się do tego pytania, ale zapewniam pana, że jest płaska. Generał Mirosław Hrmajewski, jak dotąd pierwszy i ostatni Polak, który odbył lot orbitalny. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dzięki. Dziękuję, kłaniam się. That was awesome.
But now we have a Soviet cosmonaut who has said that we have never been to space. Ruski kosmonaut's name is Igor Petrovich Volk. Igor Petrovich Volk, on je sovjetski kosmonaut i kaže nismo bili u svemiru. Aj. Mr. Volk even received the Medal of the Hero of the Soviet Union. I have included a translation of the interview, which you can verify by clicking on the CC button on YouTube. Now, please watch the interview. Сепак вие сте герои на Съветския съюз и можем да ви вярваме. Герои на Съветския съюз, мы можем верить вам. Вы знаете, вот ты сказал, что вроде чести космонавтов, что они не говорят о том космосе. А им говорить нечего. Я об этом как космонавты договорят за то, что стало в космосе. Те просто не знают ничто такого. Ние не сме били в космоса. Ако някой твърди това, това не е вярно, не е истина. Това е поредната хипотеза, над която ще се наложи заедно с зрителите на въпрос на гледна точка да размишляваме дълго. Ето, каже, нисмо били у свемиру. Е, Желјко Илић, поздрав, добродошо. Нисмо били у свемиру, каже, они који кажу или не знају или лажу. Ето, то је советски космонаут. Још један доказ, линк вам је у чету, ставио сам вам га. Е, сад, dobro, imali smo i Sandrovih videa ovde, dobro, Sandro je otišao, pa nećemo sad to. Imamo sad, ja bih najrađe da prepustim vama, ili imate, hoćete vi nešto da krenete, jer ja imam ovde dalje još nekoliko stvari, ali želeo bih vama da prepustim ako hoćete. Moke, ti si rekao da imaš gomilo nekih stvari, ću ti da uzmiš malo. Pa imam, ali ti kad slatko tako vodiš, nastavi dalje u tom kontinuitetu. Ne znam je li Vesko ovaj, tu možda bi on mogao da uskoči, a što se tiče mene, samo ti nastavi, ja ću naletiti kad treba. Ok, evo imam još samo par stvari, možda još 10-15 minuta, taman do pauze recimo. Ej, Lazo, laku noć, evo Laza kaže mora da ide da spava. Dobro. Ilić, neko je pitao zašto nam Sandro uvek ode, ako se neko pita... Sandro živi porodični život, sad je kasno tamo kod vas, ne znam koliko sati, 2 plus 9, 11, neki ljudi idu u 8, 9 u krevet, u 9 u krevet. No, tako Sandro je ono normalan čovek za razliku od mene, pa ide ranije u krevet, treba ono sa decom ustati ujutru i posao i svašta. No, ali opet, spojavi se, ja mislim da Sandro maltene nikad nije izostao, možda ono jednom, dva puta. No, ajde, pet puta, on bi ovo već koliko, 2,5 godine. Dobro, nastavljamo dalje onda. Važi, Goća, važi. E, sad. Nemojte da me mutirate, ali idem u svemir. Idem u svemir, mutirat ću ovo. Aha. Ok, znači dva videa imam. Prvo jedan, ako se setite, Crow Joci je prošle subote izreklamirao Crow 777, Crow 777. Ako se sećate onog snimka Lunar Wave, kako snima čovek mesec, a prolazi ovako titra linija. Pardon, od ozgo na dole. E, sad ćete da vidite, neko je snimao oblake, tako? Ima ovaj Third Phase of Moon, ima nekoliko... Ali, sad ćete da vidite, ovde, pogledajte, molim vas, ovo. Ide lunar wave od ozdo na gore, kroz oblake. Znači, ovo neko snima oblake, ne mesec. E, ajde da pogledamo malo to. Evo, vidite, op, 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 kroz sredinu. Vidi se, vidi se. Mhm. Ajde, neko neka mi kaže, jel vidite vi na ekranima kako idu ovako linije na gore. I to ne jedna, nekoliko. Kako kad? Sad nema ništa jedno vreme. Evo ga, evo. Evo linija ide, op, nekoliko linija, kao... Evo, evo opet. Kao ono što smo gledali sa mesecom, jel tako? Lunar wave, aha, ali vidi sad, opet. E, super, hvala Slobodane. Evo kaže, Goća, super, super, hvala.
Što kaže ravna zemlja, što su brljotine od chemtrails? Ba, moguće, da. Što zna ja. Ali da, vidi ovo, 3-4, vidi. Ko voda, tačno ono, ko talas u vodi. Amo, okej. Baš posjeća na to, inače koncentrični krugovi se ne prostiru brzo. E, to je vidi. Ta neka, evo ga. Vidi, vidi sad kako, kako kad da baciš kamenčić u vodu. Jel se, e, znaš šta me to podsjeća, Meksi? Podsjeća me ovaj da, da je snimano kamerom, objektivom kamere, snimano na odraz sa vode. Sa površine vode. Aaa, jao, pa ne bi bilo takve boje. Dobro, može da... Aha, aha, ovo, aha. Ovo da, ovo da. Da, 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 ocijaj sa vode, bravo, Moke. Ložana, Meksiko, šta ćeš? Ali ovo, ne. Je li tako? Ma i meni to isto pije, tu vodu, razumeš. Zamisli jedan veliki bazen. Svataš? Da, možda tam i bazen, da. Ali da, eto, ne znam, bilo mi interesantno. Dobro. E sad, sledeći video, no, u ovom istom je videu, jesam vam podelio ja to, evo otvorit ću ovde, da mogu da vam podelim link. Znači, ovo sa Third Phase of Moon, što ću vam sad pustiti, ako vidite ovde dole, ide posle je neko rekao da je komunikacioni satelit ili tako nešto. Međutim, ova spravica, ovo malo, ovaj pravougaonik što se vidi desno, on ide polako ispred ISS-a. Čekaj, ovde se bolje vidi. Evo, vidiš. Vidiš, evo ga, ide tamo. Ajde, bre. Evo ga. Evo ga ovde ispred, vidite. Evo ga. Ovo, ovo malo ispred, vidite, eto ga. I sad, to malo ide tako, ide dugo, oni menjaju kamere, vamte, tamte, ali ovo nije vezano za međunarodnu stanicu, ide tako, ide. I posle, u jednom trenutku, ajde malo sad napred, evo ga, ide on, sva što oni tu prikazuju. E, ABVGD, 3331, pozdrav i tebi, dobrodošao. E, bravo, evo, vidite vi, evo, samo da pohvalim Sandra, evo, vidite vi. Znači, čovjek mora ono da se isključi, ali evo ga, tu je on, gleda stalno i on pošalje link ako treba ili nešto, tu je on. Ko Gile, ono, znaš, Gile nekad ne može da se uključi, ali evo ga, ono, šalje linkove, pomaže iz pozadine, nemojte da mi dirate Sandra. Pa neko je malo pre pitao, a jeste se zapitali zašto Sandro uvek dođe samo na početak malo, pa sam im objasnio da si ti normalan za razliku od mene, imaš porodični život i odgovoran si, ne? Ok, idemo natrag na ovo, evo vidite, sad se ovo udaljilo tamo i ubrzalo, i ode na gore. Znaš, neki bi rekli, ok, da je komunikacioni satelit, potišao bi, ako bi krenuo negde, krenuo bi na dole, ka zemlji, da padne ili da se udaljava ili se... Ovaj je otišao gore, ne samo to, nego sad ćete vidjeti u jednom trenutku ovde dole, vidjet ćete crveni zrak, ne znam ja zbog čega je to i šta je, ali onda posle se usija dno ove kapsulice, se usije zelenkasto, crvenkasto, vidjet ćete sad, kao da je uključio neki super pogon i ode na gore negde, ode, nestade. Evo ga, oj, to je bilo brzo, sad će da ponovi, pretpostavljam. Ajde ovde, ajde sad, ide na gore, ide, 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 ide. Evo, i nešto kao da treperi dole, no, naranđasto, evo je crvenkasto, vidiš nešto. Ajde, može da bude svašta, naravno, ne kažem ja da su to izduvne, ovi, izduvni plamenovi, šta ja znam, ali pogledajte, i sad ću u jednom trenutku da izađe linija crvena skroz ka dole, i onda će da pozeleni to. Ajde, ajde. Evo, evo, vidi, isijavanje neko i ode, hop, i to je to.
Ele, samo sam hteo to da podelim sa vama, sad ću da vam dam link do ovog videa gde imamo i one, ono, ala lunarni talas. To je ovaj, a sad ću da vam podelim video koji traje 24 minute, daću vam link naravno, neću vam puštati, od UFO Manija. Kaži. Možeš li se vratiti samo malo tada kada se vidi onu stvar kada je kvadratna? Da, evo sad ću. Evo, znači ovaj drugi link je 24 minute od UFO Manija, ovo, ali komplet snimak u jednom. Eto, nije isečeno. Da se vratim, pa evo ga ovde, je li tako? A, kad je pravougaonik. Evo sad ću. Ovde negde, je li tako, kad je blizu. No. Da. Ovde je mali, viš, ovde ne izgleda kao pravougaonik, ovde izgleda kao vekna, kao kifla, kao ima incekat onaj jedan koji izgleda tako, viš? Da. Pljosnato ono. Evo ga pravougaonik, Joci. E, vidi. Ma to meni sliči na... Kao sateliti oni na bolim. Heineken, da nisu možda neki Marsovci oženili pa da im sada to dovede. Da, nest. Doktor Dokon, pozdrav, dobrodošao. Ali moraš priznati da je, kako da kažem, aerodinamično. Da, pa u stvari ko je jedan od onih satelita što dižu sa balonima, ali tako, bukvalno tako izgleda, onaj što polupa kamion i auto tamo, tako izgleda, onaj što je 8 tona. Ermo Ermić kaže, jel bi mogao da priča sa nama, pa hoćemo da zovemo Erma Ermića, jel si, napiši Ermo, jesi u fazonu da uđeš u panel pa da pričaš s nama? Možemo. On je već rekao, kaže... ja sam ti, brate, seljak, ja ne razumem te vaše abstraktne pojmove, a pomenuo sam after. Tako da sam mu predložio za after, ako želi, pa da se upoznamo, da već šta, kako, ono, a ovo je već live, tako da, ono, anonimus direktno live, ne bi baš. Ovo je super, zašto, ne znam, jel se slažem s tim, Ermo? Što kaže Moke, ajde danas kad završimo emisiju, lepo uđeš u after party, after je ono posle, after znači posle, odruženje posle, pa da vidimo jel ti radi mikrofon i to, da ne krademo sad iz ove emisije. Ali vidim da hoćeš, pa eto, ne znam, ali mislim da je ovo super predlog, vidimo se posle emisije u after partiju, da ispitamo sve to, pa u sledeću emisiju lepo uđeš, pa možeš da nam se pridružiš, jel da? Super, dobra ideja, Moke. Hvala. Jesam vam podelio ove linkove oba? Ja bih, ajde vrati nekih 10-15 sekundi unazad taj video. Samo da skrenem pažnju na nešto što mi zapalo za oko. Ok, može tu. Tu na tom snimku, jel primećujemo ikakav efekat fisheye? Jao, ne znam ti kazati, Moke, ali ovako... Ajde sljedeći kadar. Rekao ne. Ajde sljedeći kadar. Jel vidimo tu kakav efekat fisheye? Ja ne. Ono što je interesantno jeste kada nema fisheye efekta, takav je kadar. Direktno gleda u oblake i ne vidi se horizont i tako dalje. Što može da da dva razloga. Dva odgovora, ili je videomontaža, ili je namerno tako stavljeno da se ne vidi ravneta naša. Ajde vidimo prelaz, pošto i meni, znaš šta je meni u ovom videu bilo najbez veze? Što menjaju kadrove. Znaš, ja da sam ugledao to neku letelicu, ja bi ono... zapečatio se na toj letelici i ne bi menjao ništa. Sad, da li je... Čekaj da pustim ovo da vidim kad pređe. Aha, sad gledam. Da, vidiš? Cut.
na ovo. I sad se ne vidi ISS, nego direktno je na ovome. Znaš, nema reference. Ajde iz početka da vidimo ovde. To je meni. Ok, zato sam vam podelio, znači drugi link je ovaj 24 minuta onaj ceo. No? Možda sam trebao taj da otvorim, ok, da pogledamo taj prelaz iz jednog u drugo, jel da? Ajde, pa, ajde ne može. Jer ovaj, ranije nisam obraćao pažnju na, nisam gledao snimke na ovakav način kao što sada posmatram iz ovog ugla i mnogo stvari mi je promicalo, također i ono što, hajde kažem, dužim posmatranjem više i primećujemo stvari, više i vidimo, tako da ovaj jedan video, pogledam ga, ako mi je interesantan, pogledam ga bar jedno 10-15 puta, pa ovaj, prikupim zabeleške, šta sam video, šta sam primetio i tako dalje, i onda izvršim detaljnu analizu. Naravno, ne mogu sve da vidim, zato smo tu i držimo hangove da i drugi ovaj, daju svoj neki komentar. Evo ga diže kameru, sad će ovo, ABVGD pita, bukvalno to sad radimo, ABVGD. Tražimo taj prelaz iz plavoga u crno, no, sad će on. Evo, nego ja mogu nešto reći i to ajde. Je da su oblaki nepomični. Znači, ono je slika od oblaka koja se pomiče. Tako izgleda, da, da, malo su stvarno statični. E, jesi video sad? Čekaj, kamera pomerila, ali tako? Vraćam malko, znači ne vidimo crno i sad će kamera malo na gore, tup. E, sad se vidi horizont, ili tako tamo? Moke, evo ti ga, viš. Da, ali u tom slučaju je jako sporo. E sad zamisli situaciju da okreneš tu kameru ka dole po 90 stepeni, da li će ti promicati tako sporo oblaci? Da. Joj, ne znam, ok. Dosta ima, zaista dosta ima nepravilnosti u tim snimcima, u tim montažama. Ovaj, tako, ja bih voleo, zaista bih voleo da ovaj, nađem neki video, osim onih amaterskih ovaj, koji su puštali jeli, balone sa kamerama, montirano sve za nekih cirka $100. Ovaj, da nađem snimak koji je od NASA ili od nekih drugih organizacija koje ovaj, su u sklopu NASA, da ima nešto da se vidi. Konkretno da kažemo, evo imamo jedan, ali vredan, koji ne možemo da debankujemo, gde ne možemo da nađemo ni jednu packu, ni jednu grešku. Ne postoji takav, ne postoji, nažalost, Globusara, ne postoji takav. Da. Jer ovdje definitivno sada mogu reći da ovi oblaki su jedan imidž koji se pomiče. Znači jedna slika od oblaka koja se rasteza tu. Nema ono da se ono što je bliže kreće brže nego ono što je dalje. Sve se kreće jednakom brzinom i tako shvatam da je to jedna fotografija neba koja se pomiče. Da, Joci, pošto ovo mnogo polako se pomera, ja razumem, ti oblaci ne idu oni 800 km na sat, ali trebalo bi nešto malo, da, nije mi nikakav dokaz, ali fakat ono, mislim, kad, znaš, kad ne razmišlja čovjek o tome, ali to ovako recimo neko kad kaže, hej, ovi oblaci se ne pomeraju i onda gledaš stvarno, fakat se ne pomere, znaš, mislim, dokle ono sam sebe da poturaš, ne, nije, verovatno ja nešto dobro ne vidim. zato sam i rekao da to je jedna fotografija oblaka koja se miče. Da. I da. Ne može se pomjerati, jer je to baš tako kako sam rekao, fotografija koja se pomiče, to je kao da ti staviš fotografiju pred tvoje oči i pomižeš je gore dole. Isto, ništa se neće premaknuti, samo se cijela fotografija menja.
i u stvari ide gore dole. I tu ide sve dole, ali je to jedna, da tako kažem, animacija ili šta god. Jedan layer. Još i dajemo prednost, znači tu, ajde da kažem, širokogrudni smo u tom pogledu, da je to velika udaljenost i da je jako teško primetiti ikakvo menjanje oblaka na toj udaljenosti, jer se snima ogromna površina. Važi i nema ni to problem, ali zaista mnogim snimcima smo uradili analizu i nismo vidjeli nikakvu mikronsku promjenu. Da. Evo viš, Dragomir piše, oblaci su suviše blizu. Da, može biti. Da, oni su na 400 km udaljeni, a oblaci su, kažu, između 2 km i 10 km, je li tako, otprilike? Da, najviši su 14, ali to su baš ono, rijetkost. Ok, nek su i 20-30, ovi su na 400. Ok, opet, ne kažem ja ništa, ne potvrđujem, ali pošto ono, video snimak može da zavara udaljenost, ne možeš ovaj dubinu tako lako da odrediš, ali da, dobro zapažanje, Dragomire. Amadeus nam je tu, pozdrav. Amadeus je dobrodošao. Dobro, ja imam još jednu, imam, naravno, znate da je moja playlista beskrajna, ali imam još jednu zanimljivost, očuvam već dva hangouta, pa hajde da pogledamo, ali sa prevodom, pošto pravo da vam kažem, ne znam šta su to hteli da nazovu, a nisu nazvali, nego da li ja to smem, smem, Patrick Schenk, ok, što nije ovo, ponavljam vam, vidite, ovo nisam lajkovo, ja gledam videe sa mog računa Aleksandar Saša Panić, Meksiko, pa tamo lajkam, onda nekad otvorim Safe Meksiko, pa izgleda da nisam lajkovo, evo, pa onda naknadno lajkam. Sad ću da uključim ja ovaj prevod, da nam lepo kaže o čemu se radi, jer ja sam davno to spremio, pa ne sjećam se tačno šta su to hteli da nazovu, a nisu dozvolili. Znači, NASA je zabranila, neki su hteli da nazovu hteli su Jesus da nazovu neku raketu ili šta znam, i NASA zabranila, kao ne smemo da mešamo sa religijom. Pa evo da pogledamo samo na brzaka. Ide. Odmutiraj se. Amanus. Eric is president of the Praise and Worship Club at the Johnson Space Center, and he joins us now by Skype from Houston. Mike, thanks a lot for joining us. You bet. Thanks for having me. Briefly tell us, what was it that started this whole incident, this whole case? Well, we have a gathering, the JSC Praise and Worship Club, and we meet every so often to sing praise and worship songs to the Lord. And we put our meeting notices in the JSC Today, which is the electronic newsletter that goes out daily. Other clubs put their notices in there. For a particular session, we said the theme for this meeting is Jesus is our life. And so a few days after I put that notice in JSC Today, I got a call from the JSC legal office saying that I needed to refrain from putting in the name Jesus into the newsletter because it was a violation of the Establishment Clause. Now, your club has been in operation since 2001, and you haven't had any legal problems before then. So do you think it was just the name? Ok, ovo je bilo čak i lakše. Ne moramo dalje da gledamo. Znači, nije u pitanju ni raketa, nego oni imaju neku grupu koja se nalazi, da li reče nedeljno, mesečno, kad li, s vremena na vreme se nalaze, da bi obožavali Boga, no, kao crkva, njihova u nasi. Imaju, znate da ono, po kancelarijama imaju dečiji vrtić, recimo, da ljudi mogu da ostave decu dok su na poslu. Ovi, eto, imaju svoju grupu, za religioznu grupu, no. I hteli su, napisao je newsletter, znači ono brošuru, cirkular, mi to zovemo cirkular, je napravio u tom smislu, za tu grupu, no, koju su nazvali, ne znam, Isus spašava, ili kako li reče. I NASA im je zabranila, kaže, morate da preformulišete naslov tog vašeg cirkulara, ne smete da koristite ime Isus u njemu. Eto, to je sve. Ja sam vam dao taj link, evo sad ću da vam podelim taj link i to je to, ne trebamo dalje da gledamo, ali tako. I da vidim, Emil nam je ovdje, pozdrav Emile, dobrodošao. Ja bih posle toga
da uklopim jedno, pa mogu da se nadovežem na to, može da se uklopi. Ovaj, evo ti link, čim šeruješ pauziraj, a ja ću da napravim uvod. Radi se o jednom jako dobro poznatom YouTube kanalu koji se bavi prankovima. Radi se o ruskom YouTube kanalu. Tipovi su radili, mogu to slobodno nazvati, socijalni eksperiment na tim vjerskim razlikama. Uradili su, obukli su se i maskirali, da kažem, kao pripadnici neke islamske organizacije ili šta već. Uglavnom, običan čovjek, jeli, ima kapu, ima bradu i dvojica stoje u tom jednom liftu. Otvara se lift, jeli, pozvao je neko, otvara se lift, treba i osobe da uđu. Međutim, desi se ono neočekivano. Oni su pozdravili na svom jeziku, jeli, salam aleikum. Razne reakcije su tu bile i na kraju je kulminacija bila sa jednom gospođom koja je jako burno odreagovala. Dok su neki, ajde kažem, iskulirali, neki su bili u strahu i tako dalje. Eto, samo jedna smernica i akcenat na to šta mogu mediji da urade i kako mogu da isprogramiraju, indoktriniraju ljude o kojekakvim razlikama i tako dalje. Da se jedan običan pozdrav na nekom drugom jeziku na taj način okarakteriše i na taj način ljudi da odreaguju. Jesi hteo da ga pustimo ili samo da šerujemo? Pa ja ne bih da ga puštamo zato što možda ćemo dobiti copyright strike i monetizovan je kanal, tako da bit će u chatu. Eto, super. Ja sam nešto namerio sam danas da pišem izravno opis, međutim ne, pokrenuo sam, zapisao sam zvezdina prelistavanja i posle ne mogu da postignem jer moram i da pričam, a dok pričam izgubio sam vreme kad je bilo, tako da ni morat ću sutra ponovo. Laza je sad zauzet. E, Raša, pozdrav Raša, dobrodošao. Još sam video negde nekoga, propuštam ljude pošto pričam pa ne mogu da pokupim chat, ali pozdrav svim novopridošlima. Šta smo sad rekli? Ok. Pauza, muzička. Ajde, da, najbolje muzička pauza. Znači da puštamo Ravna zemlja, je li tako? Apsolutno, još jednom veliki pozdrav za našeg dragog kolegu i novo pridošlog člana, jeli, Ravno zemljaša. Sjajna pesma, uživajte. Evo samo dok ja to nađem. Znači, kolega javio nam se isto ravnozemljaš, kaže nekad je svirao sa poznatim bendom našim, bend više ne radi, pa je on sad krenuo da pravi za Ravnu zemlju neke revolucionarske. I evo sad ću ja da vam podelim to, pošto je super i treba da čujemo. Ja sam baš uživao. Pesma se zove Smisao na marginama. Pa vi vidite. Evo, ništa, onda mala muzička pauza. Vidimo se za 4 minute. Uzdravlje. Pogled na sve, konačno svojim očima. Budi se svest koja istinu sada doziva. Tajna u nama, toliko dugo čekana. Vatra u srcu, osjećaj koji ne vara. Thank you.
treći svet od onog u iluzijama. Često ponovljena laž do kraja bude istina. Neko je sakrio život i smisao na marginama. Od rođenja do smrti izrežirana predstava. Hodamo u ravnoj zemlji i nismo slučajno tu. Slobodni trate imamo život. Hodamo po ravnoj zemlji i nismo slučajno tu. Slobodni trate imamo život. Neko je sakrio život i smisao na marginama. Od rođenja do smrti izrežirana predstava. Hodamo po ravnoj zemlji i nismo slučajno tu. Slobodni tati imamo život. Hodamo po ravnoj zemlji i nismo slučajno tu. Slobodni tati imamo život. Hodamo po ravnoj zemlji. Hodamo po ravnoj zemlji. Hodamo po ravnoj zemlji. A zato sam se ja zbunio Rašo, pošto sam malo pre video malo duže ime Raša, nešto, sad si samo Raša. Primetio sam. Ček da zaustavim ovo. A krenulo je. Ovo sam imao još jednu. Pa ovi naši fudbaleri ravnozemljaši su napravili još jednu pesmu tamo, neku baš onako slavljenička, no? Pa sam mislio to da pustim posle. Dobro. Šta mi kaže, čekaj, imamo Nemanja 111, nešto krenuje da nas pita kako ravna zemlja, dobro, prvi komentar mu je bio normalno, znaš, vidiš, Nemanja, ja se nisam naljutio na onaj prvi tvoj komentar, kao ko to može da, ko kaže da je zemlja ravna, nije normalna, treba da ide kod doktora, tako nekako beše, ali da, Nemanja, ali to je sasvim normalna reakcija neko ko po prvi put današnje ovo doba čuje, čekaj, meni nema kamere, neko ko čuje to ravna zemlja, da, i mi smo, Nemanja, verujem, pred 5 godina isto kad su nam rekli zemlja je ravna, a međutim, neki od nas koji nisu tvrdoglavo ono zatvoreni, nego smo rekli, a jeste ravna, ali otkud ti to, znaš, to je reakcija, kako ravna, mislim, odakle ti to, ali ajde, kaži, i sad on krene da ti kaže, znaš, evo, imamo, krenuli smo da ponavljamo neke konkretne dokaze, ljudi vide predaleko. Znaš, ako uzmemo, ja znam da se ponavljam, ali ima ljudi koji su novi, koji nisu čuli. Ako uzmemo obim onoga što nam kažu da je planeta i prečnik ili poluprečnik i napravimo neku računicu, izračunamo, uzmemo kameru i vidimo da kamere vide mnogo daleko. Nekad ne vide, nekad vide manje nego ljudsko oko zbog atmosfere, znaš, prelamanja vamte tamte, isijavanja. Ali nekad, pod određenim atmosferskim klimatskim uslovima,
vidi se mnogo daleko. Ljudi vide na stotine kilometara, nekad ima onaj snimak iz aviona na 3000 kilometara. Znaš. I onda zapitali smo se i tu smo. Ljudi, provrila mi je voda, molim vas neko da preuzme, evo Joci, prikazujem tvoju sliku. Jel može? Ima li koga? Kuc, kuc. Ajde, idem samo vodu, tamo kafu da stavim. Vraćam se odmah. Hvala. Evo, tu ja malo preskočim na prešnju temu, ja sam to stavio prije muzičke pauze. Kad smo pričali o svemiru, evo ovo je fotografija Marsa. To je samo jedna od serije, a ona crna tačkica, čekajte da to ja približim malo. Ovo je ovo. Je ptičica, kao, baš se vidi kako ljeti, kako proljeta skroz kad. Kako kaže u crtaču, ne, to je ptica, ne, to ja vidim, ne, to je Superman. da, jer to je iz Marsa, uradna fotografija. A, znači tamo ima ptica. Pa da. E, pa vidiš. Dobro, sad nemam ja ni linka, ni ništa. Što kaže naš kolega iz Čete, kaže ptica ide na jug. Pa jest. Da. A ovo isto sam vidio, ovo je iz krivine broj 65. Evo. I tu bi rad da ljudi vide da u stvari kako ne štima. To je video snimka od Deep Inside the Rabbit Hole, David Weissa. Demex, kako se smije. Da, to je bilo na krivini 65. Sve crni telefoni, da, ma sme. A raketica, ona tamo... doći će to. Ali zato da vidite vi koji ste prvi put tu, recimo, zašto mi to ispitivamo? Evo, ako se vi nećete pitati nakon ove prezentacije, onda nešto nije u redu baš sa tim načinom kako razmišljate, pa možete se na tom malo zamisliti. Evo tu svi snimaju, recimo gore, vidite Bog Miša? Da. Evo ovaj ovdje ne snima nigdje. Snima negdje tamo, a svi nekako gore, vidite? A ovaj ispreda nešta, a pored toga crn mu je display. Ovdje isto, svi nešto slikaju, a ovaj tu crn display. Ovi isto svi crni displeji. I tu, dobro, to se ponavlja, evo raketicu sada. Ovo je to što je pričao Max, gdje je taj vraži dim? Jel tako, ali čekam, ptičice, jel tako? Moraju ptičice da prođu. Da, ptičice ima, da. Ptičice se ne boje velike eksplozije motora, ni ništa. Ne, ptičica treba da ide u kadar, da bi bilo verodostojno. I sada idemo dalje. Evo, tu je izblizu, da nećete reći, o, možda se ne vidi od bljesak je to ili nešto. Evo, uzmite vaš telefon, recite vašoj majki da ga podrži ovako, da nešto slika, snimi i vi napravite fotografiju takvu kako je ova, pa ćete vidjeti ako se vidi nešto na displeju ili ne. Ma to je ona Joci u trenutku ostala bez baterije. Da. I ona druga isto, slučajno, eto. Svi. Svi, ne onaj drugi tamo. Svi. Evo tu izblizu. To se baš ništa nemaju gore. Da. Ej, samo da pozdravim Nemanja, ovu rečenicu što si napisao, ovo je no hate na to što radite, svaka čast na trudu i radu na tome, svaka, to je sve. Jer vidiš, recimo, ima nas svakakvih, ja sam recimo jedan koji ne tvrdi ni ovako ni onako, jer ja niti sam bio u svemiru, niti sam ono išao preko Antarktika, ne znam, ne mogu, nemam, ali
što najcrnje, nemam, ja nemam ni fotoaparat, nisam nikad izašao, evo živim u Kaliforniji, u Malibu idem na plažu, ali nikad nisam ono uzeo, pa zoom in, zoom out, nemam više ni uslove, ni volje, ostario čiko. Ali ovaj, ali ovi ne, imam drugare koji žive isto u Malibu i stave kameru na Malibu i posle izdaju na YouTube-u, ja vidim, ja znam odakle je snimo. Znaš, vidim poziciju kamere i fakat ljudi vide dalje to što ti kažeš, ne znate vi koliki prečnik, ama znamo. To je to što smo mi u poslednjih 5 godina apsolvirali i obim i prečnik i brzina rotacije na svakoj ovaj, paraleli i vamte tamte. I ovaj, to je to što ljudi fakat vide više nego što bi trebali. Čak smo u nekim grupicama iza, ovaj, imali smo super matematičara pa nam je izračunao refrakciju, prosečnu refrakciju koja bi mogla da se desi, a onda sam ih ja naterao da ne samo prosečnu refrakciju, nego maksimalnu moguću refrakciju da uzmemo u obzir. I opet se vidi dalje nego što bi trebalo. I onda, znaš, moraš da se, mislim, ako to što kažeš, ako nisi za doktora, onda fakat se zapitaš, čekaj, pogledaj, ne, uzmeš digitron i izračunaš, čak ne bi smelo da se vidi, a vidi se. Okay, nešto neštima, sad ne možeš da tvrdiš zemlja ravna pošto ne, nisi nikad obišao sve, pa ne znaš, znaš. Ali ne, mi smo u stvari, što Mark Sargent kaže, većina nas su počeli da debankuju ravnu zemlju, kad je neko rekao zemlja ravna, ma daj, meni ćeš da pričaš da je zemlja ravna, išao sam u škole. I onda kreneš, staviš na papir jedno, drugo, treće, četvrto, peto. I vidiš da nemaš dokaza, nego sve zasnovano na nekoj pretpostavci, na nekom eksperimentu od pre 150 godina koji niko nije ponovio, odnosno kogod je ponovio, nije mu ispalo dobro, i onda samo neko krpljenje. Tamna materija, siva materija, ovakva, onakva. To je to, Nemanja. I zato, to je to što mi radimo. Otvoreno razmatramo mogućnosti, šta može da bude. Znaš, imamo ideje, imamo eksperimente. Evo, ja sam prvi rekao, daj da preletimo taj Antarktik, više zatvorimo knjigu. Ali nemamo uslove, jer da bi preleteli Antarktik, treba nam, ok, da bi preleteli Antarktik 6.500 milja. Međutim, šta, ja kažem, šta ako letimo, letimo 6.500 milja, a ispod nas i dalje led. Nema Australije. Šta onda? Treba da se vratim kući. 6.500 milja. Znači, treba mi avion sa 13.000 milja kapacitetom, a to su najveći Boeingzi. Imaju dva modela možda koji mogu toliko daleko da lete. Tako da nam je ono maltene nemoguće sa našim uslovima. No, nemamo mi neograničen budžet kao NASA i ove države što nas svakodnevno pljačkaju na svim terenima. To je to. Hteo sam samo eto da pozdravim dobar komentar. Znači, nema mržnje na ovo što radite. Ovo je otvoren rad, da. Samo to. Da, jer kroz priču možemo da dođemo do novih saznanja. Ako budemo ćutali, ignorisali, ništa. Znači, samo vrti i dalje. Kako kažemo, vrtimo se svi u krug, niko nikada vrati dug. Svi stalno u nekim dugovima nešto. Ne. A pri tom, oni su toji, kako se kaže, tisti, koji nas stvarno prisile, jer mi samo mislimo, mi samo gledamo, razmišljamo, tražimo krivinu. Znači, tražimo gdje mi živimo, kako živimo. Ja sam isto, kad sam vidio, čuo prvi put za Flat Earth, to ću ja debunkovati u 15 minuta, idem tamo da pogledam malo ono, evo me. Nakon 2 godine bio sam glob skeptik, a sada nisam više glob skeptik, nego sam ravnozemljaš. A to najviše ponavljam, to nije zbog da mi nešto izmišljamo ili tako, nego sada je obrnuto. Sada globusari, recimo šta se sada događa. 5 godina ste vi uvijek, globusari, uvijek tvrdili da brod ide iza krivine. Evo, sada smo vam uzekli krivinu, šta vi radite? E, sada vi pričate da je refrakcija ono što smo mi pričali 5 godina. Kako da nemate bolju objašnjenje. Kako da vas nije sram? Za jedni globus nemate objašnjenje. Znate mu mjeru. Znate, može se izračunati gdje vam je horizont. Imate tabele gdje za horizont. Pa kad neko
kad nekoga nije za nešto sram, on to ne razume. Ne razume zašto treba da ga bude sram. Tako da definitivno oni ne razumeju to koliko mi razumemo. Tako da, ono, meni je to sasvim jasno zašto su posle 5 godina uzeli ono što smo mi 5 godina već pričali. Da, da. I pritom, evo još jedan ovaj recimo primjer, tako zvani ovaj naučnik, jedan od najpoznatijih naučnika na svijetu. Ne samo da kažem tako, nego stvarno, on je bio neko vrijeme najpopularniji znanstvenik u čitavom svijetu, Brian Cox, Crime Box mu mi pravimo. Lažljivi box, jer gledajte to njegova izjava. No one in history believed the earth was flat. Niko u godovini nije vjerovao da je zemlja ravna. Niko, samo sve one družbe, da tako kažem, koje su živjele ispred ove moderne družbe. Niko osim svih starih družba. I on javno to izjavi, kako da ja neću, ako znam, sreo sam se ne da bi tražio ravnu zemlju, vidio sam barem 4-5 od ovih simbola ravne zemlje. Da, da. Kad sam istraživao kako nas lažaju u historiji, u zgodovini. Tada sam naišao i na to. To je jedan, recimo, primjer. A to nismo mi krivi. To Brian Cox nikad ne bi smio to da kaže. To je čista laž. Evo tu je potvrđeno. A to su samo sedam primjera. Jer osmi je NASA. Jedini koja vjeruje u globus. Da, da. I opet, pogledajte to dole. Imate tu sliku NASA. Jel pogledajte, vidite to, NASA, fotografija planete Zemlje. A sad, ajde sad svi koliko nas ima ovdje, preko 100. Setite se šta nam kažu, kog oblika je Zemlja? Ovoid, jel da? Skupila se na polovima malo, zbog rotacije. Jel vi vidite ovoid ili savršenu kuglu? Aj uzmite šestar, uzmite šablon neki, aj stavite na ovo. Da li je ovoid ili je savršeni krug? Baš me zanima od sljedeće godine da li će početi da izbacuju fotografije ovoidne. Mislim, pogledajte bilo koju fotografiju iz svemira, planete, zemlje. NASA, JAXA, ESA, koju god hoćete. I uzmite šestar i vidite da li je to savršeni krug ili je ovoid. Ma to je mala razlika. Sve jedno, mala razlika. Uzmite precizne merne instrumente pa ćete vidjeti da je savršeni krug. Kaži mu. Mada oni umjesto šestara udmu sedmostar, osmostar, ne bi opet ništa dobili, razumiješ? Ne pomaže ture. Nikad neće, da. A šta sam htio da kažem još? Da vidim šta je sljedeća. Ajde. A evo, ovo je od ovih novih, da. Joj, arapsko poluostrvo ovo tamo. Šta je ovo? Da, ovo je naša zemlja. Kako? Šta je ova voda? Nije valjda Suetski kanal ovo? Da, ovdje gore. To je Suetski kanal? Kanal Suez? Tu gore, da. Pak pola zemlje. Ako, Joci, ako je to naša zemlja, znaš koliko bi se tu banana moglo zasaditi? I za sve globusare. Pa to. Svaki jednu minimum dobije. Voja prvo. Računaj da tu je cijela zemlja velika ko Afrika. Pa da. Bože mili. I to je kao uradna fotografija. Evo, od The Planetary Society. Da. 19. januara. The Planetary Society, da. O, svašta, Bože. Ja ne bi pravio takvo, da kažem, paniku zbog toga, ali kad vidim da je ovako baš
pjesak u oči, očigledno, baš, ono, baš se piše na nas, ne mogu da kažem drugdje. Da, to je to, kad vidiš tako sliku, ono, ako mi to kažete, onda kako dalje da vam vjerujem ništa drugo? Da. Ma da, ili one, evo, za ove koji su novi, mi često uzimamo recimo primjer to, kao kako više da im verujem, jer daju nam snimke iz međunarodne stanice svemirske, no imaju one eksperimente sa vodom i svašta, da ne pričamo o vodi, mi znate koliko tu elektronike ima, oni koji se iole razumiju u elektroniku, nikako vodu i elektroniku, šta koji se razumiju u elektroniku? Fen, koliko puta su vam neko, roditelji ono rekli ili ko vas je čuo, ne da sušiš kosu nad lavabom, ono, znaš, nikako blizu vode, struja i voda. A oni se kupu, oni peru kosu, ono, leti voda svuda, ovaj u sred one kabine, pravi eksperiment sa vodom, odoše kapljice, levo, desno, gore, dole, na sve strane. Ovaj, šta si hteo, kaži. A, ništa. Baš je smešno ono kad, recimo... Pa ne, htio sam da kažem, pa to, krenuo sam za vodu, ovaj, ali najgore je to kad ove ženske koje imaju kosu, ono, frčkavu, veliku kosu, i ona se pomera i komplet kosa se pomera sa njom. Znate vi kako bi to vjorilo? Znate kako u vodi se pomera kosa? E, tako bi trebalo, znači nema otpora nikakvog, to polako ide, kasnije. A ne. Pomera se ko da je ono, ko da je kamen, sve. Da, da. A možete to sami provjeriti i pogledate neki let od onog hiperboličnog onog leta, gdje prave kao bestežinsko stanje. Tamo možete vidjeti kako se kosa ponaša. Tako je, Joci. Onaj zero G, nula G. Nula gravit, onaj što ide gore pa dole pa gore pa dole pa on kad krene da pada onda si u bezvazdušnom stanju, u bezgravitacionom stanju, no. I tamo se vidi, ako ima negdje neko link neka šeruje, da, do tih zero G, evo napisat ću ovdje kako se zove, evo ovako, zero G flight, pa ga googlujte, pogledajte nekad neki video. I vidjet ćete kako oni kad su u bestežinskom stanju, kako kosa viori onako i odeća i sve. Ovi gore uštirkani sa sve i kosom. Ma oni su, Meksi, oni su samo u zatvorenom prostoru u stanju padanja, u padajućem stanju. Samo nema strujanja vazduha i to je... A kako izgleda bestežinsko stanje, to možemo samo da maštamo kao što su i NASA izmaštali. Jel? Ma ne samo da maštamo, oni nam prikazuju, ali kad padne šrafić, za njega deluje gravitacija, razumeš? I onda to objašnjavaju mikrograviti. Da, evo još jednom da ponovim, ono što sam davno rekao jeste neka kanarinca nekog, ili kokošku, neku pticu, neku životinju od porodice ptica, pernatu, da ponesu gore umjesto miševa i koji kakvih lutki i tako dalje, pa da vidimo kako se ponaša ta životinja. Jer znamo da ko je malo čačka oko tih stvari, primijetio je da posebno kokoška ima taj neki biološki žiroskop, jeli, može da je se telo mrda okolo, a glava ostane nepomična kao da apsolutna tačka mirovanja, jeli. Tako da, ajde. Ja se smijem chatu, dobar je chat. Nemanja posto zvezda krivine. A dobro, neka, malo pričamo, no. Da, bit će dobar after danas, a? Pravo da vam kažem, ja sam se ispričao danas, ono, bilo mi je super, ja bih ono zatvorio sad ladno. I toliko smo se danas ispričali, i vesti i svega. Meni je tačno ono ispunjena krivina danas. Ne znam kakav osjećaj vi imate. Meni se ispunjalo brzo. Jel da? Brzo prošlo danas. Pa jeste, mogu ti reći onako, dobar smo tempo zauzeli.
Ne znam, Vesko, je li tu još uvek, da li je zaspao, da li hrani ono, svoje kuće, draguljče, ljubče. Evo ga, dobar Sandro, baš je napisao pametno. Eto, recimo, primjer. Da. Odlično, da. Da. E, a drugo, znate da nije samo ovaj, mi se nismo samo skupili zbog oblika zemlje, što kaže Nemanja, ni u džep, ni iz džepa, naročito meni, imam 47 godina, nije mi više ni do putovanja, ni do čega. Sada mi kažu, evo, slobodno, idi putuj, ne, gde ću ja. Ali ne pričamo mi samo o obliku zemlje, nego pričamo o čovečanstvu. Mi volimo ljude, volimo se međusobno i znamo, u poslednjih 5 godina smo se nagledali videa, načitali materijala i izračunali neke stvari i shvatili smo, mnogi od nas su shvatili mnogo ranije, ali sad smo našli ekipu, imamo s kim iskomunicirati to, da možemo mnogo bolje i mnogo lepše i komotnije da živimo. Između ostalog, zato smo se i ujedinili u zajednicu. No? Jedan tamo žanje, drugi melje, treći peče hleb, četvrti ga isporučuje. No? I zamislite kad bi ja morao i da meljem brašno i da ga pravim, i mnogo je lakše ovako u zajednici. Tako, i onda malo to sve, mnogo nas ima, neimaština je načinila da se ljudi takmiče i da uzimaju jedni od drugih, da obezbeđuju svoju porodicu. Evo, moj otac meni kaže, prvo sine obezbedi svoju porodicu, pa onda idi dalje da rešava sveta. Ja sam u fazonu, pa to i radim. Jer ako budem ignorisao ovo što nam se dešava i išao na njihove poslove i radio to što radimo do sada, ja se samo nadovezujem i idemo nizbrdo. Neko negde mora da preseče. I mi u neku ruku to i radimo. Mi smo presekli, rekli smo, čekaj, nismo mi tu da pucamo iz topova, da... Ne, mi smo tu samo da kažemo, ej, skužili smo vas, vidimo vas, ne može više tako. I tražimo način kako da popravimo tu korupciju, kako da izravnamo društvo, da svima bude dobro. Jer imamo dovoljno resursa. Kad bi podelili sve resurse, kad bi se izdogovarali, što ne možemo jer smo izdeljeni granicama i predrasudama koji kakvim političkim opredeljenjima, da ne idem dublje, kad bi bili zajedno, ono što ja kažem, daj da ukinemo granice, jer onda ne može ti da ubiješ nekoga u Americi i op preko grane u Meksiko i nikom ništa. To se bukvalno dešava i dan danas. Nema ovaj zakon ekstradicije, šta ja znam, i pobegnu u drugu zemlju i nikom ništa. Upobio naroda ovde. Ili opljačko, šta ja znam. Onda ne bi moglo gde da se pobegne, onda ne bi bilo krađa. Ne možeš da pobegneš. Ali nije fora samo to, nego fora je dati ljudima uslove za život da ne moraju da kradu, da ne moraju da se takmiče. Da ne moraju da razmišljaju, a ne, komši umre krava, da ja budem taj koji ima kravu, a on nema nijedno. Ja lično, samo ja, smatram da to nas je dovelo do ratova. Znaš, to takmičenje, nadmetanje, ja moje jači, moje veći, ja imam više. I u ovakvom društvu je to normalno, jer ti želiš sebe da obezbediš jer ne znaš šta će biti sutra. Ali kad bi bili lepo obezbeđeni, onda ne brineš za sutra i ne moraš da kradeš i da štediš i da trpaš u džepove i u čarape i pod jastuki. Znaš, nema frke. Dok ima komšija, imaću ja. Dok ja imam, imaće komšija. Ja tako mojim drugarima kažem. Ja dok budem imao komad hleba, ti ćeš imat pola. Pa, taman umrli sutra. Šta da radim? Dobro, naravno, nikad ne znaš dok ne dođe do stani pani, do samog čina, no? Ali to je to, nije samo ono oblik zemlje, to je najmanji problem. Problem je to što smo došli u stadijum gde ljudi zloupotrebljavaju svoje pozicije, gde zloupotrebljavaju znanje, gde kriju znanje, neće da ti kaže, neće da podeli znanje s tobom, jer ti ćeš mu sutra uzeti zaposlenje za manje pare. Znači ti kad Žika nauči od Pere svo gradivo, ode kod Marka i kaže, Marko, znaš ovo što Pera radi?
ja sad to znam sve isto, ja ću ti za dinar manje sve to raditi. O, super, aj Pero, čao, našao sam novog. I to tako svaki dan. Sve su veće cene, a sve su manje plate. E, znaš, time se mi bavimo. Svim i svačim, ono. Da nam bude dobro. Ajde neko da me prekine. Ajde ja da te prekinem. Ajde, ajde, kad se već navalio, insistiraš. Da malo ovaj spomenemo i muzičku stranu, muzički svet. Mene interesuje ovaj jedna stvar. A to je zašto neke naše pesme na našem jeziku, bez obzira da li je to hrvatski, bosanski, srpski, crnogorski, makedonski, ovaj, onaj, ne mogu da uspeju na velikom tržištu. Jedan od odgovora sam dobio kao, pa nije na engleskom, brate. Pa onda ja dam kontrargument, pa čekaj, onaj Džiha Džiha Kinez sa naučarima Psaj, jeli, njega su svi razumeli, jeli, i on je na engleskom također, jel? I kako to sad? Pa znaš, pa to nije baš tako, to ovo, to ono i tako dalje, mislim. Ne da imamo jako kvalitetne tekstove, ne da imamo dobre kompozitore, muziku, muzičare, pevače i sve ostalo, ako prevedemo neku pesmu koja je hit sa engleskog na naš jezik da razumemo o čemu govori, pa malo dete bi bolje napisalo tekst. Ali eto, imamo također i Gorana Bregovića koji kaže mesečina, sunce sija, niko ne zna šta to sija. Rokaj, brale, muziku i to prođe, jel tako? Znači, fazon je dobra produkcija, dobar marketing, a ko šljivi tekst i ko ovaj, voli da kažem kvalitet, on će da sluša, a neće ovaj trash i šljam ovaj, koji se plasira na medijima. Tako da je to još jedna grančica ovaj, koja povezuje ljude sa temom ravne zemlje. Da, da. Ja imam, jer uvijek svi nas pitaju za model ravne zemlje. E, ja imam dva. Sad ću podijeliti screen. Evo ga. Evo. Oho. Ovo je jedan model. Počet ću da pijem bourbon. A ovaj je drugi. A ne. Ipak nije ravna, jel? Da. Što? Sad bi rekao jedna ravna zemlja, evo. Sad bi rekao jedan moj drugar Ciga, kaže: "Ma brate, ravna ko građevinski materijal." Ali sigurno evo nešto da se nasmijemo u stilu. Nismo mi opice na šibajući lopti, jel? Jesu to iz onih Potter's Clay memes? Ne, to ima ja sačuvano. Evo ovo što si prije pričao od kad su imali, oni došli sa Lune, ovi su pobjedili nogomet. Evo ove, ko da su ih pretukli, mučili, ne znam šta, a ovi gore, juhu! A oni prvi u svemiru, prvi na mjesecu, astronauti i ne znam što. Yeah, right. A da, vidi, zamišljeni, jadni, joj.
E, poslao sam ti link, Goća. Evo, da ne pišem. Jel došao Vesko? Tu je, pa ne znam da li je zaspao ili, ali tu je, evo ga u panelu, no. Goći sam sad poslao ovaj link. Miroslav Tasi, pozdrav. Dobrodošao. Pozdrav i svima, ako sam nekoga propustio dok sam pričao, nisam video chat, eto, pozdrav svima. Dobrodošli. Evo ga Goća. Pozdrav Goća, kaži nešto. Pozdrav društvo, pozdrav malo kasnije, ali tu sam sve vreme. Evo ga i Buksna. Ćao Buksna, pozdrav. Kaže Buksna, zemlja nije ravna. Kako ti znaš? Izbio u svemiru. A? Imaš li ti neku fotografiju savršene okrugle kugle iz svemira? Zezam se, pozdrav Buksna, dobrodošao. E, Goća, pozdrav. Ćao, gole. Pozdrav, pozdrav za sve. Evo da pozdravim i bratičinku Megi i Voju Perla iz Lajkovca. To je jedna ekipa koja smo imali pre par godina bili u Grčkoj na moru i ovaj dobar pogled na Egejsko more i lepa ravnina da se lepo vidi što dalje. Ja sam tu ukupio jedno 5-6 ljudi od kojih jedno 4 dolazi svaki put na Krivinu. Svaka čast. Svaka Bravo. Čast. Dobrodošli. Hvala za podršku. Iz prve, svi su se čudili i gledali me čudno, kažu trepni dva puta ako si otet. Znaš, ali sad je već druga priča. Da. Da, mnogi smo tako na početku. Ono, baš je šamar, znaš, kad te nađe tako, zemlja je ravna. Kako ravna, čoveče, bre? Išao sam u školu, sećam se ono imena profesora koji su me učili, zakona i što ja znam. Ne može stvarno ono, ljudi izađu i probaju, testiraju i nema. Evo da vam kažem, aj pustite ono naše ove ravnozemljaše, ajde, kaj ravnozemljaši, ne znam ništa. Evo ga, ajde, pominjem ja tvrdoglav sam mojim. Andrija Radović, diplomirani inženjer ovaj, koji se bavi time, u struci je, radi na institutu nekom i šta ja znam. I sam kaže, ima mnogo dokaza da je zemlja okrugla. Ali zašto? I ima i jedan dokaz da je zemlja ravna, a ima ih mnogo. Že to ne bi smelo da postoji. Što kaže Joci ili ne znam ko reče malo pre, kad su nam to rekli pre 5 godina bio sam u fazonu, ma daj, sad ću ja to čas posla. Ima napravim video odmah, sad ću da ih ismejem. Ne uspe smo. Ni Mark Sargent, ni Mjoci, ni ja, ni Sandro, niko nije uspeo da debankuje. Ne može, jer nema dokaza. Ima samo to. Pa ona je rekao, i onda kad odeš malo dublje, šta je ona je rekao, kad je rekao, zašto, vidiš da je sve zasnovano na nekim pretpostavkama. Fukovo klatno. Ne postoji Fukovo klatno. Niko ne može da ga nađe. Nema originala. Nema originala, nestao je. I svi se hvataju za to da je prečnik 12.700 km. Jeste prečnik 12.700 km. I šta? Na 100 km imamo 795 metara pad. Mi na 100 km vidimo teleskopom brod. Vidimo sa broda, vidimo na 100 km Sveti Jonik, koji je visok 30 metara. Kako? Ko je tu lud sad, ajde. Aj kad si spomenuo Svetionik, evo recimo, imamo ovog jednu klasičnu za one koji ne poznaju, koji nisu u priči odavno, koji su novi, Wolfie 6020, ime jedno na YouTube-u, on je pilot inače, leti ono svaki dan, i ima ove EQ, ove stalke i snima, kamere, sve on to radi. On je recimo snimio tamo u Pertu, onaj neki svetionik, ne znam koliko kilometara. I vidi se samo vrh svetionika, kao ja vam ravnozemljaš ili vidite, a ne znam, na 20 kilometara recimo, ne znam, 30 kilometara. I vidi se samo vrh, to je to zakrivljenje, vidiš samo vrh od pozada, no? Ovako. Samo vidi vrh. Međutim, momak jedan ode, živi isto tamo u Pertu, ode sutradan,
I uslika sa iste te pozicije kaže, jao, vidi, stvarno vidi se samo vrh. Ali je bila neka magluština, neko isparavanje. Ne bude on lenj, ode sutradan. I sutradan, na istom tom mestu, ne da se vidi ceo svetionik, nego vide, i zemljište. Papuče, papuče na plaži. Raščići izlaze iz, iz more. Da. Da. I onda, znaš, ne možeš dalje sad kao, znaš, dokle, a to je slučajnost, dokle više. Ne znam, ova tamo, Mark što je intervjuisao ovu naučnicu u Švarcvaldu, jel te, priča s njom sat vremena i pokazuje i ona kaže, pa da, ali ne mogu ja da, da gledam ravnozemljaške vide. Aman, nije bitno ko je snimao, bitno je da imaš snimljen video, vidi se platforma tamo, neka, na, ne znam, 50 km. Ne bi smelo da se vidi od zakrivljenja, a vidi se cela platforma. He, a što se ne vidi ona cela ona iza nje? A imaš ovako platformu veliku i iza nje se vidi ista takva platforma, ali je niža. I to je to što vam govorim, to je ta kompresija, vertikalna kompresija. Znači, ovo je malo dalje i izgleda da je manje. A u stvari je iste veličine platforma, samo što je dalja. I ona je vertikalno komprimirana slika. Suzana, 510, pozdrav. Nije Fata Morgana, ima kad je Fata Morgana, ali ima kad nije Fata Morgana. Znaš? Da, ja sam htio prije odgovoriti Moketu, kad je govorio kako to da naše muzike i tako dalje. Dve reči. Social engineering. Moke. Sada da, je hit jedna da. Pjesma, u stvari sada će napraviti, ako nije još, hit jedna pjesma u kojoj jedna djevojka pjeva, a šta bi dala da bi bila fan, muški, muškarac i tako nešto. Ne znam. Da, davno je bilo to kod nas u Turbofolku. Da sam muško, Seka Aleksić. Da. Tako da, ovaj... Ma, sve je to isprogramirano, sve je to iscenirano, smišljeno dugo godina, smišljano i tako dalje, kasnije kako se i razvija tehnologija i usmeravaju ljudi, ljudi su ipak ovaj, nepredvidivi u nekim stvarima, u nekim stvarima se mogu i programirati i tako dalje. Ovaj, a rađaju se novi, tako da im je to veliki problem, nije problem isprogramirati ljudi, držati masu na okupu, jel? Nego je problem novi što se ovaj, rađaju i dolazi do svesti, do osvješćivanja, dolazi do curenja informacija, jer istina mora da nađe put da ugleda svjetlost dana, tako da velike su tu igre i definitivno ovaj, imaju taj problem da na kraju su osuđeni na tu propast, odnosno pobijanje laži istinom. I nisu računali da će se stvari odvijati u ovom pravcu kad su nam pustili free internet. Apsolutno. E, Suzana kaže, to je Fata Morgana, malo pre što smo pričali za svetionik i to. Međutim, nije, Suzana, verovatno nisi bila uključena malo pre kad smo pričali, ja sam spomenuo kako smo imali kolegu u jednoj grupi matematičara koji je fakat izračunao Fata Morganu, znači tu refrakciju, znaš kad se izdigne pa se vidi malo više nego što bi trebalo. Znači, uzeli smo i to u obzir. Oni su u stvari, oni su u toj grupi uzimali prosečnu refrakciju, a ja sam im rekao, čekajte, ne prosečnu, nego uzmite maksimalnu refrakciju. Da vidimo, da ih častimo maksimalno koliko bi moglo da se vidi ikad u najboljim uslovima. I opet vidimo dalje. Vidimo da, to dalje. Je to što je Gile uvijek pitao. Daj mi reci iz kolike višine da snimim, na koliko kilometra
da možeš da se uvjeriš, poslije da provjeriš i tako dalje, da možeš izračunati. Ajde, recite mi bilo koji globusar neka mu kaže s koje visine, na kakvu dalinu da on ne treba da vidi ili da snima ili nešto tako. Evo, nije se pojavio još. No. Jer znamo da nema lopte. Aha, ona se šala, kaže Suzera, ja se šalim, već dugo vas pratim. Pa dobro, nema veze, svejedno. A, svako pitanje na mestu, pa dobro, sa bilo koje strane, da. Trebam, nikad nije suvišno objasniti, ni 10 puta ono. Ima toliko materijala, pa evo, jesam vam rekao. Znači, koliko sam, zamislite samo kolege i ja, koliko smo se nagledali o Apollu i sve filmove sam pogledao, igrane i dokumentarne, i ove što ne, nemoj Max to da gledaš, to su svemirci, ma i te gledam, sve gledam, čak me ono, nisam gledao godinama ove Marvel, Godzilla i šta, ne mogu to da gledam, i onda drug me podsjetio, čekaj, pa to je Maxi produkcija što radim ovdje u Hollywoodu, to mega velike pare. Jao, pa da, čekaj, kada ono stvarno, ne znam kog Godzilla sam gledao, ono stvarno ono mega film, ne znam, pa sam onda ponovo gledao. Znači, stvarno smo se nagledali svega. Evo opet sam, pogledao sam opet i naišao sam na neke stvari koje nisam zametio ranije. I u Fesovom intervjuu o Judy Wood. Ja mislio da sam absolvirao Judy Wood i 9-11, ono, sve smo se nagledali, pregledali i pričali s ljudima koji su bili i komšije i šta ja znam, imao sam ja drugara koji su gledali ono iz zgrade ovako kako padaju iz zgrade. Ali evo, opet neke novosti. Zato, znaš, ono, ima neka Suzana slobodno, a dobro, daj, šalimo se, šegačimo se, što da ne. E sad, Moke, ja malo pre rekao, stvarno mi je super ovo danas bilo i ja sam raspoložen da zatvorimo krivinu. Evo, na trećem satu, evo, 3 sata i 1 minuta sada. Tako da, ja imam spreman još jedan vrlo interesantan video, onako šaljiv, od 1-3 minute na temu koronavirus 33. stepen. Pa možemo, eto, to da pogledamo, pa polako da privodimo kraju. Šta mislite? Ja sam za. Ne znam, ostali. Apsolutno, ovih 3 sata vrlo kvalitetnog Meksovog pričanja ne bih da upropastimo. Odlično. Ajde onda da počastimo Raju sa još jednim ovim videom, pošto je baš dobar. Ne znam, ne sjećam se ko mi je to predložio, neko mi je poslao verovatno. Evo sad ću ja to. Pošto je interesantno. Ne znam da li je muzika za puštanje ili ne, ali aj probat ćemo s muzikom, ako ne, onda ćemo samo ovako. Da, sve 3-3-3-3. Jeste. Znam, Ermo, evo još malo pa ćemo da uđemo. Ok, Suzana, za tebe, onda ja nisam planirao kumbaja, ali bit će kumbaja samo zbog tebe. Evo da vam pustim ovaj video, da pogledamo. Znači, koronavirus 33 stepena čiste masonske šege. Ajde, uključit ću i prevod. Ajde. Čekaj, ajde da to da podesim na bosanski naš autotranslate. Malo, pa 33. Da. Čuti, nesrećo. Ali stvarno, ta 33-ka, evo, opet Ljilji neko veče. Kako pogledam u sat, ono, 1.11, 3.33. Ma neverovatno. Evo, ide video. Ajde, uživajte. Oh,
Da, da, prevod je tu i tamo. Mi gleda u ovdje. Bravo. A i muzika je isto toliko repetitivna da ono, možda bolje da isključim. Tim tamo, da. Ali pogledajte ove slike, baš su ono, 33 ovo, 33 ono. Da. Da, to je slučajno, Max. 33. Da, da, sli je sli. Da, dobro, sad i ovo ide dalje, možda treba i da prekinem sada, to više nije za koronu. Ovo sad dalje ide sa 33-kom na ovoj imaginariji. A toga smo se nagledali, tako da, aj, nećemo više to. Čekaj da zaustavim ovaj share. Dobro. Znači, kamera mi je isključena. Znači, ok, po dogovoru, znači, završavamo ranije danas. Meni je isto bilo super, svaka vam čast svima. I sad ću na zahtev Suzane da pustim Flat Earth Kumbaya. Kumbaya, kumba ti. Ajde da se pozdravljamo onda. Lako noć svima i vidimo se u hengu vamo posle. Pozdravi od mene. Budite dobri i pozitivni osim na HIV. Družimo se sljedeće subote sa novi nekim temama. Veliki pozdrav. I ima li nam Veska Jocija? Jeste tu? Vesko. Dobro, onda ću ja pozdraviti. Hvala vam na gledanju. I nadam se da se vidimo iduće subote. Bilo je dobro, da, zabavno kao uvijek, dobra družba, pa kako možeš da se žališ? Hvala vam stvarno svima i onima iza tarabe, samo lijepo razmišljajte svojom glavom i nemojte dozvoliti da vas uplaše za bilo koju stvar. I budite sigurni u sebe, da. Da spavajte dovoljno, da budete odmoreni, da imate dobar imunski sistem i budite dobro kako možete. Odmarajte tako. Budite dobro. Volim vas. Ćao, čao. Da, link, dobro, sad ću da objasnim za one koji ne znaju, koji nisu upućeni. Evo ga i Neven ovde. Evo, možeš Nevene da pozdraviš. Da će da pozdraviš društvo pre nego što zatvorim. Na brzaka. Pa nije u redu onda od mene. Ma jeste, kako da nije, samo da te vidimo i da te čujemo. Kaže i bok i... evo, dobro, čujemo te. Okej. Okay. Dobro večer. Htio sam samo da pogledam... Zagreba. Dobro večer, Zagrebe moj. Dobro večer. Čekaj, da se vidimo. E, može. Evo, čekaj da vam pokažem Nevena. Evo ga. Bok stari. Dobro večer. I pozdravljam sve i Mašu. Super. Htio sam samo prije nego završim da vam prikažem ovo. Da vidimo za utakmicu, znači sutra igramo za 15 sati i 50 minuta, ako može neko da izračuna, znači to je za 12 sati je 3 i... Pa u 3 i 50, u 15.50, sad je 0 i 10 kod nas. Ali ne znam po kojem vremenu. Ne. 15.50 je odbrojavanje. Za 15 sati i 50 minuta počinje utakmica. Pa baš to ti kažem. Ako je sad 0 sati kod nas, znači u 15 počinje utakmica. Odnosno u 16, je li tako? Tako nekako. E, otprilike. Moguće da su stavili 10 minuta pre. Dobro, ok, ništa, vidjet ćemo onda, eto, samo da znate, pratimo, možda pogledamo zajedno utakmicu. Biće na onom kanalu Flat Earth Football Club, FEFC,
nađite na YouTube-u, imate negde u opisima našima, pa ovaj, pogledajte i tamo se nađemo onda da gledamo utakmicu. Dobro, da, ok, za after party, ovo druženje posle, šta kaže Flatardopithecus, pozdrav, dobrodošao Domesticus. Mi na ravnoj zemlji možemo s teleskopom vidjeti iz Njujorka Evropu, zašto ne uslikamo s teleskopa iz Njujorka Evropu i dokažemo im, jo, pričali smo o tome milion puta, zbog imaš ono atmosferu između, ne vidi se, ne može, ne vidiš, ni kad se popneš ono iz aviona ne vidiš toliko daleko, no, iz aviona ne vidi se toliko daleko. Dobro, elem, znači, ovo za druženje sad nakon, ja ću da podelim link ovog StreamYarda u chat, pa će ljudi da dođu, međutim, kad dođete u StreamYard, ja već vidim da će nas biti mnogo. Tako da otvaramo onaj Hangouts, pa će, kad uđete u StreamYard, uđite na private chat da vidite koji je link da bi mogli da nastavite u Hangouts. Jer ovde neće biti mesta, ovde možda samo šestoro, a u Hangouts desetoro. Pitanje je da li ćemo stati u Hangouts, sad nas ima i više od desetoro. Ali da, evo sad ću... Otvaraj odmah Hangout, pusti stream sad. Next time. Moramo ovuda, pošto ako odmah dam link do Hangouts, onda će da uđu svi u Hangouts i nema, tamo nema izbacivanja, znaš, može bilo ko da dođe da minira. Kaži, Joci. E, ti si hteo nešto, Joci? Izvini, mutirao sam se. Da, ako možeš da podijeliš screen moj, samo sekundu, da objasnim. Evo, dragi naš gledatelj, zašto ne vidimo iz New Yorka Europu. Ovdje ne vidiš ni iz jednog kraja mjesta na drugi kraj mjesta. Ne da možeš vidjeti iz Europe u Ameriku i obrnuto. I ipak je ozbiljna kilometraža, preko 5000 km. Da. I iznad mora, puno vlage. Ja, vidiš šta piše Domesticus. E, znate što smo mogli, zašto se ne organiziramo i izmjerimo udaljenost između dva meridijana na 45 stupnjeva sjeverno i 45 stupnjeva južno i ekvator i vidimo rezultat na ravnoj zemlji, te udaljenosti biti veće južno. Da. Već pokrećem tu observaciju, tako da zaprati me na mom kanalu. Ovaj link kanala ćeš naći na svakom našem hangu u opisu, tako da imat ćeš tamo sve podrobno objašnjeno i bit će i rezultati i tako dalje. Bit ćeš u toku. Ja mislim da će tu da se javi problem postojanja veličine, daljine, pozicije sunca. Da li je stalno sunce tu malo i blizu ili je tamo negde dalje ili je ispod ili je iza kupole ili već ne znam nija šta. Mislim da neće biti dobar rezultat. Ali treba, ja pozdravljam što kaže Domesticus ovaj, u sljedećem komentaru, da, to mogli bi da se, da, to je poenta, da se svi ujedinimo, zato mi pričamo, mnogo puta ljudi kažu, ta ovaj Femex pričam, no, pa ja sam vam rekao, ja ne znam, ja sviram bas, ne, i to na svoju ruku, nisam ni školu završio ni muzičku, dobro, ja sam završio za tonski inženjering, ali to, ja bih volio kad bi se naučnici kao Andrija Radović probudili i ponovo napravili sve te eksperimente. Bravo, da, Domesticus, to jeste poenta, to radimo, da. Svi zajedno, ne sad, ja sam ravnozemljaš, neću sa onim milijone, ja sam heliocentrista, neću sa glupim ravnozemljašima, ne, nego kogod je voljan da pravi eksperimente, dajte ljudi da ujedinimo snage, svi zajedno. Da, to jeste poenta, odlično, super. Ne dolaze gusari na naše eksperimente, Max, to smo se uvjerili već puno puta. U Angliji dr. John je radio, ne znam, barem 5 javnih opažanja. Nijednog komentara nije bilo. Ali dobro, poziv stoji, no? Da, uvijek. Dobro. Ništa onda, Keo, ja spremam onda da šerujem ovo. I idemo u... ja ću sad da pošaljem ovaj link iz StreamYarda, pa idemo onda u Hangouts. Ajde. Ništa, pozdravljam vas, mnogo mi je drago danas da smo se videli, da smo se družili. Vidimo se sledeće subote u 21 čas za traženje krivine broj 146. I da vam najavim, 25.
prvi mart, 21. treći mjesec, to je znači Nestle 1, 2, znači 3 krivine od sada neće biti kod mene. Ta jedna 21. jer ja sam na putu, neću biti ovdje, tako da izgleda da će biti kod Gileta. Tako da potražite, ima u opisima našima, ako neko može da nađe Giletov link da zalepi u chat, bio bi vam zahvalan. A ako ne, nađite evo Gile, ovako. Gile. Evo ovako se zove kanal njegov, Gile sa 2 E na kraju. Ima onu gas masku na sebi sa skafanderom nekim, pa ovaj, prijavite se kod njega na kanal. A u naredne 2-3 krivine ćemo da najavimo kanal i link. Možda Gile unapred otvori krivinu stream, pa ćemo da vam podelimo direktno. Eto, da znate, bit će taj jedan dan, 21. marta, kad neće biti na ovom kanalu, nego na nekom drugom. Dobro, evo, puštam onda, puštam kumbaja i vidimo se sljedeće subote. Samo sekundu, jel to ideš da snimaš ravnodnevnicu? Ne bre, o čemu ti? Ne, ne, idem da sviram malo za promjenu. Ja stalno po nekim probama. Znate da ja ono imam koliko? 3 koncerta godišnje. Dobro. Evo, Flat Earth Kumbaya. Kumbaya, kumba ti. Adios. Ah.